bez ustručavanja. Dobro večer. Dobrodošli na najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je bivši narodni poslanik Srđan Nogo. Dobro večer. Dobro večer, veliki pozdrav vama i veliki pozdrav vašim gledaocima. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Hvala na pozivu. Da vidimo, nove informacije stižu sa suđenja Veljku Belivuku. Javnost prati to suđenje. Takođe i političari, o tome se govorilo i u Skupštini. Šta novo saznajemo sa tog suđenja i kako vi to analizirate? Pa, ja mislim da nismo saznali ništa novo. Mi još nismo ni sve staro saznali. Ako se sećate, još uvek nismo videli iskaz Marka Miljkovića dat jula meseca prošle godine tužilaštvu. Odnosno, videli smo samo 4 reda od 7 strana iskaza koliko je napisano. Newsmax Adria je objavila isključivo 4 reda i ostali su dužni posle onih godišnjih odmora kad su otišli avgusta prošle godine na godišnje odmore da objave taj ceo iskaz i do dana današnjeg nisu ga objavili. Znači, jasno je da se trguje sa informacijama, da se dozira, odnosno da se to koristi, da se uceni Aleksandar Vučić i da se od njega dobije imovinska korist i da mediji ne rade u cilju objektivnog informisanja građana Srbije. Pogotovo nije ništa novo za one ljude koji prate moje emisije, pa i gledaoci vaše kanala imali su prilike da slušaju moje izlaganja na temu slučaja Belivuk i njima je to apsolutno sve što je sada izrečeno poznato bilo ranije prateći kako je emisija, znači da ja gostujem, kako moj YouTube kanal Srđan Nogo da uglavnom sada objavljujem. Ali pre nego što vam dam odgovor na to pitanje, pre nego što analiziramo taj sudski postupak, te bih ja vas nešto da pitam. Da li vi znate zašto je izbio sukob između Aleksandra Vučića i Veljka Belivuka? Ja da čekam da mi kažete. Ajde da vidimo da li možete da se složite sa tim da ovo što je rekao Velja Nevolja je zaista poprilično loše i zastrašujuće vezano za Aleksandra Vučića i njegovu vlast. Ono što mi čujemo kao laici... Ono što mi čujemo, ne ulazeći u to uopšte u sadržinu. Da li za vas to predstavlja nešto vrlo loše? Pa, apsolutno da. Da li mislite da može još gore da bude? Apsolutno da. Dobro, odlično. Odgovor na pitanje zašto je došlo do sukoba između Veljka Belivuka sa jedne strane i Aleksandra Vučića, kako je Belivuk u iskazu tužilaštvu jula meseca prošle godine rekao ovo je rat između mene i Aleksandra Vučića i države, odnosno Aleksandra Vučića, kako je došlo do tog rata. Kada dođemo do tog odgovora, vidjet ćemo šta je to još strašnije i šta je to još veći problem za Aleksandra Vučića kad Velja Nevolja bude govorio. Tako da prave stvari mi tek treba da čujemo na tom suđenju. A odgovor na to pitanje, ajde da krenemo. Znači, šta je radio Velja Nevolja za Vučića? Šta je pacifikovao jug, štitio inauguraciju, pacifikovao taksiste, pretio političkim protivnicima. Eto, to je ono, vrh ledenog brega. Kad kažete pacifikovao, vi ste vrlo lepe eufemizam upotrebili. Kako može da se pacifikuje navijačka tribina? Ne možete dodati da kažete, znate, ljudi, poslao me je predsjednik, ja imam ovlašćenja od njega i zamolio vas je da nešto ne skandirate. Pa vi morate da primenite fizičku silu, jel tako? Isto tako i kad obezbeđujete neke političke događaje, mi smo videli te slike kad se bila inauguracija 2017. godine. Kako izgleda to obezbeđivanje? Uvate i dave ljude, izbacuju ih, jel te, iz prostora u kojem nije im dozvoljen bio ulazak, kako su oni to tako protumačili, ne znam na osnovu čega. Znači, fizičkom snagom je zastrašivao, tukao, reketirao, maltretirao koga je trebalo. Naravno, njemu se na teret stavljaju i likvidacije, znači i po potrebi, jel tako, učestvovao u likvidacijama. Znači, sve ono što jedna kriminalna grupa, jel te, treba da obavlja za svoje nalogodavce i šefove. E sad, gde je nastao problem? Problem je nastao, znači, ne u onome što se stavlja Veljku Belivuku na teret i onome što je provejavalo u javnosti, na primjer, ono što još nije do sada rečeno, a ja sam govorio u svojim javnim nastupima i u svojim emisijama, organizacija ubistva Alana Kožara i Damira Hadžića na Krfu, koji su ubijeni zato što su oni ostavili oružje u Jajincima, odnosno planirali atentat na Aleksandra i Andreja Vučića. Znači, taj deo nije problematičan. Nije problematičan toliko ni onaj deo kad govori, reći ću istinu, o Cvijanu, Oliveru Ivanoviću, oni su već mrtvi. Pravi razlog za njihov sukob je kada su krenuli da stižu nerealni zahtevi. Znači, sad vam stigli zahtevi, ubite Kožara i Hadžića i kažete, dobro, kriminalci, hteli da ubiju predsednika, ja ću to da završim. Ali kad krenu da vam stižu zahtevi, da ubijete nekog privrednika, neko lice koje nema veze sa kriminalom. Kad vam stigne, na primjer, zahtev da ubijete nekoga, vi se sad raspitate i vidite, pa taj čovjek nema veze sa kriminalom, em je u prošlosti pomagao Aleksandru Vučiću. Davao mu je novac, sviđao se sa njim. Zamislite, recimo, evo da ste vi igrom slučaja pre 20 godina, kad niko nije hteo da pije kafu sa Vučićem.
pozivali ga u emisiju, da ste tad vodili emisiju. Pa mu pozajmivali novac, davali mu stvari novac, ne pozajmivali, davali mu novac, pomagali mu s tim novcem, išao na letovanje, na zimovanja. Znači, on vam kaže, odužit ću vam se kad dođe na vlast i kažete ne treba ništa. Samo da radite po zakonu i nemojte da nameštate. I Aleksandar Vučić dođe na vlast, kako vam vraća? Nećete ništa od njega. E, on vam vrati tako što vam namešta, tako što krene da vas progoni, maltretira i tako što zove Velju Nevolju, kaže, idi ubi Aleksandar Dikić. I sad Velja Nevolja dobije nalog i kaže, čekaj, ko je taj Aleksandar Dikić? Nisam čuo majku mu u ovom našem svetu za toga Aleksandar Dikić. Proveri, raspita se o vama i vidi šta je pozadina. Kreće jedan zahtev, drugi zahtev, treći zahtev i on vidi i kaže, pa ovi su potpuno poludeli. Znate, Velju Nevolju kažu, on je psihopata, on melje ljude, pravi će vapeća, ga nema u optužnici, a sa druge strane Aleksandar Vučić koji naređuje takve stvari, šta je on? Ne samo Aleksandar Vučić, nego i celo njegovo okruženje. A Velja Nevolja ima tu vrstu savesti da ne ubija one koji nisu iz njegovog sveta kriminala. Pazite, kako funkcioniše plaćeni ubica? Evo, Sretko Kalinić, Željko Milovanović, bilo ko. Znači, kada dobiju nalog, oni ne mogu da odbiju i kažu, ja to neću uraditi. Jer kada vam neko kaže na listi Aleksandar Dikić da bude ubijen, vi kažete, ja ne bi Dikića, simpatičan mi čovjek, jednom je patio kafu, pa vi ste mrtvi. Jer ste nezgodan svedok. Vi znate da Dikić mora da bude ubijen. Ako nećete, vi ubiće ga neko drugi, ali problem je što vi znate ko je naručilac. I onda, ako nećete baš da uradite, pa izmišljate, ne može sada, tražite odlaganje ili pucate, pa promašite, ranite samo Dikić ili ubijete pogrešno. Kažete, greška, dogodilo se. I tad zna naručilac da vi niste slučajno pogrešili, ali to je jedini način da se to istoleriše. I sad, Velja Nevolja, kad vidi da stižu od Vučića i od Vučićevog okruženja takvi zahtevi, on zna da neće dugo da traje, jer to nisu ljudi iz sveta kriminala. Kada mora da ubija privrednike, kada mora da ubija ljude koji nemaju veze sa kriminalom, on zna da je njegova karijera brzo gotova, da ima mnogo drugih koji žele da zamene i jedva čekaju da dođu na njegovo mesto. I onda on iz svog interesa gleda kako da odloži taj zahtev. I onda je od toga krenuo problem kada nije izvršio naloge. E to će biti pravi problem. Kada Vučić, znači kada Velja Nevolja na suđenju kaže imena ljudi kod kojih su Vučić, njegovo okruženje, tražili od Velje Nevolje da ga ubije, da ih ubije, i ti ljudi su i dalje živi. Pa kad čujete, recimo, ime DD, ime NK, ime Mđ, ime SK, ime PP, evo inicijali dosta za početak, sa moje strane, mislim, glupo je da ja prvi o tome govorim, e, to će biti pravi problem. Neko će reći, znate, pa laže Veljko Belivuk. Pa da li laže? Drugo mi misle da Veljko Belivuk to ne može da dokaže. Treće, pitajte te ljude kad budu čuli svoje imena, šta oni misle o tome. E, to će biti pravi problem za Aleksandra Vučića. I to je razlog zašto je došlo do rasturanja tog jajinačkog klana. Velja Nevolja je bio samo prosto izvršila, znači on dobio naredbu i mora da je sprovede. I puklo je kada su krenule te naredbe da postaju sve luđe i sve bolesnije, iz ličnih hirova, sueta i ludila Vučića, i ne samo Vučića, nije on jedini bio koji je naručivao, znači nego i okruženje. Ali vi odbacujete onda tezu da su strane službe zapravo zahtevale uklanjanje Veljka Belivuka, provaljivanje u aplikaciju Sky i sve ono što je usledilo. Ono što sam ja jedini rekao i prvi rekao. A vi sada govorite da je puklo... Da je puklo upravo na nerealni zahtjev. Tad je puklo između Vučića i Veljka Belivuka. Ja sam prvi rekao, znači sećate se februara meseca 2021. kad je uhapšen Velja Nevolja, svi su izašli i govorili, jao, časni ljudi iz srpske policije. Ja sam izašao i rekao, ljudi, kakvi časni ljudi iz srpske policije? To su stranci direktno uhapšeni. Odnosno, uhapsili su ga da ga spasu od likvidacije. Zato je Vulin bio iznenađen kad je čuo uhapšen Belivuk i Miljković, on u šoku. Jer je očekivao vest ubijeni, odnosno poginuli Belivuk i Miljković, jer je njima bilo preporučeno, jel te, to veče da se izvuku u Republiku Srpsku preko Drine i oni su trebali da se udave u Drini te noći. E sad, to je Vulin očekivao skroz drugu informaciju. Ja sam govorio o velikom broju pokušaja ubistva Veljka Belivuka. Još uvijek nismo u javnosti čuli decembar 2020. godine kad su četiri pripadnika beogradske policije imali zadatak da ga zaustavi i da ga likvidiraju. On se vešto izvlačio, znamo za slučaj u Crnoj Gori kad su uhapšeni atentatori na aerodromu i za što se vodi sudski postupak u Crnoj Gori, što će također biti veliki problem. Kako su Amerikanci koji su štitili i pokrivali to, vidjeli da ne mogu da zaštite više Belivuka, odlučili su da je za njega najsigurnije mjesto da bude u pritvoru. I Belivuk je sredstvo pritiska, ovo nije suđenje Veljku Belivuku, ovo je suđenje Aleksandru Vučiću. Ovo je sudski postupak. Toga je svestan i Vučić, zato više ne komentariše uopšte sudski postupak protiv Belivuka. Vidjeli ste da je prestao. I on jako dobro zna šta je sledeće što će Belivuk da kaže. I nije i dalje odustao od plana da učitka Velju Nevolju. Samo znate, malo je nezgodno sada da iscenira neka tuča pa ga je neko ubio u pritvoru tuči, jer svi znaju
i očekuje da se tako nešto desi, pa će najvjerojatnije pokušavati ili preko korone, ili da mu je otkazalo srce, dobio infarkt, ili se udavio hranom. Ali dalje taj plan, naravno da postoji, znači da se uklone Belivuk i Miljković, ali toga su i oni svesti. Naravno da su dokaze sklonili i ti dokazi će svakako izaći, bili oni živi ili ne, ili ako ih Aleksandar Vučić uspe u nameri da ih ubije u pritvoru. Svedoci, saradnici. E, sad dođemo do ove situacije što ste me pitali, a i sad možemo da pričamo odgovor na vaše pitanje. Šta smo mi to do sada čuli u sudskom postupku protiv Belivuka? Belivuk je govorio o svojim vezama sa režimom i šta je radio za režim Aleksandra Vučića. Ne izjašnjava se još uvek optužnici onome što mu se stavlja na teret. Što je prirodno i normalno. Zato što čeka da vidi šta će biti uopšte od dokaza prihvaćeno. Jer imamo Sky aplikaciju koja je osnov celog tog postupka, koja je sporna. Već imamo odluke sudova u Belgiji i u Italiji koji su odbacili Sky aplikaciju. Ne može da se koristi kao dokaz na sudu. Sad, pitanje je kako će naš sud da reši tu situaciju. U slučaju Cmolića, ovog inspektora što je osuđen, korišćena je Sky aplikacija kao sredstvo dokazivanja, ali tu nije bila sporna situacija. Bilo je priznanje te Sky komunikacije. Ovde nemaju nijedan telefon sa kog su slane poruke, nemaju to priznanje, tako da ostaje da se vidi to rešenje. To je ogroman problem. Zato što od svih poruka poslatih na Sky ubedljivo, najviše je poslato sa Balkana. I nema ni jedan ministar, neki funkcioner viši u policiji, u službama bezbednosti, sudija, tužilac, bitniji da nema Sky telefon. Sad zamislite, ako bude dokaz u slučaju Belivuk, pa onda je sutra dokaz i za njih. Tako da sistem ima interes da Sky aplikacija ne bude korišćena kao dokaz i Sky služi za ucene. Znate, ja sam govorio o tome, znači to oni su bili navučeni, to je aplikacija DE, bili su navučeni da koriste tu Sky aplikaciju i ona nije cilj tu da se vode sudski postupci, nego da se pritiskaju i ucenjuju ljudi. Jer, okej, nije Sky aplikacija dokaz na sudu, ali zamislite da puste u javnosti Vučićevu komunikaciju putem Sky. I sad mi čujemo sa kim se razgovara i šta sve govori putem Sky aplikacije Aleksandar Vučić ili bilo ko, uzeo sam njega za primjer, od nekih državnih zvaničnika. Pa to je za njega kraj, bez obzira što to nije dokaz na sud. To je kraj njegove karijere političke, pa on ne može se izvući od toga. Znači, to je ozbiljna lavina i sa tim se ljudi ucenjuju. I tome služi ta Sky aplikacija. To mi je kao afera Kofer, sećate se afere Kofer. I kako je oslobođen Vlada za građanin, tako što je sud izuzeo njegove transkripte iz dokaznog materijala. E sad zamislite, pošto on oslobođen, pošto za tu sud to nije dokaz, tako, nekom pravnom akrobacijom, naravno, nelegalno izuzeti su ti transkripti, da neko pusti snimak Vlade za građanina, gde on se hvali i kaže, jao, dobri smo 250.000 poljubaca i da dogovara da on, Dačić i još dve osobe idu na Kipar da proslave. Ali mu je šifra 250.000 poljubaca. Kako bi reagovao narod da izađe jedan takav snimak? Znači, to su vam klasične sredstva ucene. Sad, Belivuk čeka i Miljković da vide, da bi znali od čega se brane, da li će te fotografije i te Sky poruke moći da se koriste kao dokaz na sudu. Što je prirodno i normalno. Nemaju potrebe da se do tada izjašnjavaju. Šta protiv njih postoji? Ja sam rekao od prvoga dana, nema ni jedan dokaz protiv njih. To je veliki problem. Zato što nije nikad bio plan da se oni uhapse. Plan je bio da se oni likvidiraju. Svedoci, saradnici? Pa, odmah ćemo doći i do svedoka saradnika. Terete, pardon. Znači, ako nemate slike, znači, sve one strašne slike koje smo gledali na televiziji, ako nemate njihove poruke, šta imate? Imate DNK i imate svedoke. Imamo drugi dokaz, taj DNK. Veliki problem takođe. Kada je januara meseca, po povratku iz Crne Gore i neuspešnog atentata u Crnoj Gori, uhapšen Veljko Belivuk i Marko Miljković zajedno sa braćom Budimir na aerodromu, koji su ih čekali, šta je uradila policija? Uzela im je DNK. To je bilo zvanično saopšteno. Uzeli su im DNK. Taj DNK su kasnije išli, mazali i postavljali. Ta isto DNK ne može da se koristi. Sad ćete mi kažete da je Velja Nevolja išao po kući u Ritopeku i pljuvo. Okolo dostavi svoj DNK. Mislim, potpuno sulud. To vam je ona priča, ako se sećate svoje vremena, dok je Ročko Milović bio načelnik UKP-a. I sad dođe neko kod njega u postu, u kabinet načelnika UKP-a i pita, ali ima ovde pušenje, mogu li da pušim? I on kaže, naravno, slobodno da. Pepeljaru, čovek završava cigare, znači obavljaju razgovor. Kad završi razgovor, uzima pepeljaru i istrese cigare u neku vrećicu i nosi. Gleda ga Rodoljub Milović, kaže, šta radiš to? On kaže, što je sigurno, sigurno da ja ne prođem kod Zvezdan Jovanović. I on kao kiselo se nasmeje i kaže, ha, ha, ha. To vam je stara šema kako se podmeću dokazi. Znači, taj DNK je sporan. Mašina za mlevenje, kako oni kažu da su ljudi mleti, kad je nađena? Pa 45 dana posle obavljeno pretrese i uviđaju kući u Ritopeku. Sad vi meni hoćete kažete da policija... Probijen je zid, došlo se do novih prostorija. Čekajte, doktore, probijen je zid.
Evo ja i vi, ja sam pravnik, vi ste lekar, je li tako? Znači, nemamo nikakvih dodira sa građevinom, mi smo, jel te, policajci koji rade uviđaje. Da li vi mislite da su to klinici koji su tek izašli sa akademije i da im je ovo bio prvi slučaj u životu? Naravno da ne. Sad uđete u prostoriju, sad u kojoj, koliko može ta kuća u osnovi da ima? Dakle, ima 80 kvadrata, 90, ima i 100 kvadrata, slik ima i 120 osnovi. I sad uđete u jednu prostoriju koja ne može da ima više od 20 kvadrata. I vi vidite da vam fali više od trećine prostorije. Ja bi video, vi bi videli odokativno. I vi da ne možete da provalite da tu postoji tajna prostorija pregradni zid. I nađete posle 45 dana tu mašinu, pa taj dokaz mora u svakom normalnom sudskom predmetu da padne. Ja vam kažem da je ovaj slučaj izuzetno teško suditi. Znači, mnogo je težak za suđenje. Zašto je tako da nemamo dokaze? Daleko toga da je Belivuk Cvećka, šta je sve radio? Pa mi to možemo da naslutimo iz medijskih natpisa. To najbolje mogu da znaju oni koji su se bavili time, koji su ih nadzirali od prvog dana kad je klan formiran tamo 2013-14. Sve vreme su oni bili na merama. Ali zašto nema dokaza? Pa zato što nikad policija nije radila policijski posao, odnosno nikad nisu rađeni da bi se prikupili dokazi za vođenje krivičnog postupka. Nikad nije trebalo dođe do krivičnog postupka. Kad su uhapšeni, navrat na nos je krenulo, daj šta imamo, daj da trpamo, da nekako nakupimo nešto za sudski postupak. I tu dođemo do praktično jedinog dokaza koji će ostati. Svedoci saradnici. Imamo tri svedoka. Tako. E sad, ajde da vidimo ako padne Sky aplikacija. Da li će svi ti svedoci saradnici da ostanu pri svojim iskazima? Sad recimo nekog Srđana Lalića kad nema Sky aplikacije, kad nema tih fotografija, pa on može bez problema da promeni iskaz. Da kaže, ja sam, da bi se izvukao, morao da lažem tužilaštvo, ja sad menjam iskaz, više ne govorim ono zašto sam se dogovorio sa tužilaštvom. Šta ga sprečava, na primjer, vrlo je i to klimavo. Drugo, pa upravo ti svedoci saradnici imaju interes da lašu. Ajmo krenemo od prvog, Bojan Hrvati. Već je robio 15 godina, ali tako, odležao za ubistvo. Sad doživotnu robiju da dobije, ne isplati mu se, hoće da se izvuče, ima razloga da laže. Ja sam ga prvi uhvatio u laganju. Sećate se kad sam išao i snimao i dronom snimao kuću Darka Šarića dole u Omladinskoj u Lisičijem potoku. Kad sam video objavio Nin Vuk Cvić, kad sam video iskaz koji on objavio dat policiji Bojana Hrvatina, kad sam video da je u kući Darka Šarića navodno je dobio novac za otmicu Zdravka Radojevića, ja kažem, čekajte ljudi, pa tu kuću je država oduzela još 2011. godine. I ona je, u njoj uprava direkcija za oduzetu imovinu, stečenu kriminalnim aktivnostima, znači to je pri Ministarstvu pravde, zapečaćena, rekao da idemo odmah da snimim. Znači, sjurim se dole, snimim, sve stoji zapečaćeno, nema struje, otkačena od struje, zarastlo, u šiblje, u šutu, snimim dronom i objavim i kažem šta je ovo. Pa je on kasnije u tužilaštvu menjao iskaz. Znači, već je uhvaćen u laži. I osnovna stvar za svedoka saradnika jeste da ne sme da govori, da ne sme da laže, odnosno mora da govori istinu. Znači, on je već kompromitovan kao svedok. Spasojević, drugi svedok koji je kum Marka Miljković, je dva puta pokušao se ubije u pritvoru. Vrlo labav svedok. Znači, pitanje je kako je njegovo psihičko stanje, da li je on uopšte u stanju da prati postupak, da bude procesno sposoban. I dođemo do Srđana Lalića, posljednjeg svedoka, što je najveći skandal. Jer ako je tačno to što tvrdi tužilaštvo, ako su tačne te Sky fotografije, da je on egzekutor. Pazite, mi ne znamo da li su tačne. Mi vidimo fotografiju, ali ne možemo da veštačimo tu fotografiju, zato što nemamo originalni uređaj koji je napravio fotografiju. Ako je to tačno, pa onda je on na svakom tih ubistava direktni egzekutor koji se smeje u kameru. To je lice koje ne može da dobije status svedoka saradnika. Ako on može da dobije, pa onda svako na svetu može da dobije status svedoka saradnika. A kažu da obično takvi ljudi To je izuzetno sporno. Pa pazite, da li je Svetko Kalinić dobio status svedoka saradnika? Ne. Pazite, Čume, to je moralo da se skida ono ubistvo Šempe, šta je bilo, da bi mogao da dobije status svedoka saradnika. Znači, nije to baš tako jednostavno. Znači, ovo je ozbiljno izrugivanje pravdi. Ako je tačno da je Srđan Lalić egzekutor direktno pet lica, da je ubio pet ljudi, pa to je strahoviti problem. Znači, kada se Amerika obračunavala sa nekim... Imate za Sema Gavrana. Imate taj slučaj za Johna Gotija za Sema Gavrana. Da. Ali imate drugi problem. A doći do toga šta su govorili svedoci saradnici, ali imate drugi problem, šta je to što ti svedoci mogu da daju? Ako vi već imate beton slučaj, šta će vam toliki svedoci? Posle je bilo da će još i Draganić, još neki da budu svedoci saradnici, pa šta čovječe, ko će ostati od okrivljenih? Ko će od njih ostati više kad su vam svi svedoci? Drugo, kakve pogodnosti dobijaju svedoci saradnici? Kažu, Srđan Lalić dobio sporazum 18 godina robije, prihvatio. Pa to nije tačno. Znači, onda je on najveći ludak kojeg sam ikad čuo u svetu. Pa ne može dana da robije. I to je njemu jasno. Znači, nema tog zatvora gde on može da izdrži dan robije. Znaš šta? Kako prolaze cinkaroši u zatvor? Ljudi, gde vi mislite... Imamo zatvore sa maksimalnim obezbeđenjem. Koji maksimalnim obezbeđenjem? Pa kako mislite da će da mu donose hranu? Evo, da bude u samnici.
Pa bolje vam je doživio 40 godina robije nego da dobijete 18 godina samice. Ko može da preživi 18 godina samice, ne može godinu dana da izdrži samice. Ko to može da podnese takvu robiju? Znači da on bude potpuno izolovan, ne idem na šetnju, ne idemo nigde, ne idem. Ali čume nije bio u zatvoru. Gde u zatvoru? To je poseban sve, doktore. Znači, ja ne znam koliko vi poznajete zatvor. Ne, shvatam izazove, ali opet njemu zatvorenici donose hranu. Sistem mora da bude takav da obezbedi bezbednost. Pa ne, u zatvoru ne može da mu obezbedi, može samo na slobodi. Ja vam o tome govorim, on neće dana robijati. Znači, on neće dana robijati. Ali imate tu drugi problem, ostaju samo njihova svedočenja. Ajde sad zamislimo ovu situaciju. Vi ste poznati opozicioni novinar. Ja sam opozicioni političar. I obojica smo protivnici režima Aleksandra Vučića. Vi i ja se dogovorimo. Evo, ili vi ili ja pobegnemo u Južnu Ameriku. Koga ćemo za primjer uzmemo? Ćemo mene. Ja pobegnem u Južnu Ameriku i vi se sa Danielom, vlasnikom KTV-a, dogovorite, dođete da kažete, mi smo ga ubili, isekli Samueli, bacili u Dunav, a naredio nam je Aleksandar Vučić. Nema Srđana noga. I moj Vučić Moti bio je opozicioni političar. Ali nema tela, nema dela. A nema tela. Tu dođemo do jednog ozbiljnog problema. Da vidimo kako bi reagovalo tužilaštvo u tom postupku, u tom slučaju. Pa rekli bi, pa ljudi, nema tela. Pa tako i ovde nema tela. Sad neko kaže, jeste, ali znate, mi vidimo kako ulaze u kuću i sve. Ima već jedan takav slučaj u praksi. 2010. godine, evo ja ću sad da ne pričam na pamet, Ivan Pavlović, lice koje je nestalo. 2010. godine, znači postupak je bio pred Višnjim sudom, bila su 4 okrivljena, isto organizovana kriminalna grupa. Čotrić Saša, Vasilijević Dejan, Petrović Vladimir i Ivan Mihajlović. Oni su bili okrivljeni da su oteli tog Ivana Pavlovića i on isto nestao. Tad niko nije ga video. Znači, nije nađeno telo, nije moglo da se tretira kao ubistvo, ali su oni za otmicu kao organizovana kriminalna grupa prvostepeno osuđeni od 12,5 do 15 godina. Apelacioni sud je ukinuo tu presudu. Sudsko veće, mislim da je bilo Važić, Majić i Hadži Omerović. Vratilo na ponovni postupak i na kraju, znači, pošto nema tela, nije bilo ničega. Oni su nategnutom presudom, samo da bi se pokrio pritvor, jer su bili 3,5 godine u pritvoru, osuđeni na 4 do 5 godina. Znači, odmah nisu više se vraćali na robiju, pošto posle ukidanja prvi put te presude izašli su napolje. Znači, samo im je pokriveno vreme u pritvoru. Nisu mogli da budu, znači, osuđeni na veću kaznu. Znači, ta presuda je izuzetno nategnuta. Jer nekako da dokažete nečiju otpicu. Sad imamo ovde slučaj, kaže, ima kamera od Ljepoja kako ulazi u kuću, jel tako, u Ritopeku. Ali tu je problem i za otpicu. Ljepoja je sam otišao da kupi auto, nije otet. Imamo drugi slučaj, Lazar Vukićević. Lazar Vukićević je otišao da ubije Velju Nevolju, jel tako, da rokne vepre. Opet je sam otišao, nije otet. E sad, znate, kad bi moglo da se kaže, pa otet nije nikad izašao? Kad bi rekli, evo, svaki dan vidite slike kamere, mi smo bili tu i gledali, nazirali. Čekajte, onda je to direktno nacrtana krivična odgovornost, bije MUP-a, kogod je postavio tu kameru i kogod je bio u kući preko puta i nadzirao sve vreme kuću u Ritopeku. Znači, onda opet postavljamo pitanje. Da li je Velja Nevolja šef ili on, kad je već imao to pokriće bije, pa samo radio za biju da je organizator ubistva bija svih ovih pomenutih lica. To je klizav teren da država ne sme da uđe. Znači, zato je ovaj slučaj izuzetno nezgodan za suđenje. A pitali ste me za svedoke saradnike. Znači, šta je osnova da bi neko bio svedok saradnik? Da od početka govori istinu. Ovde je jedini Veljko Belivuk i Marko Miljković od početka govori istinu. Jednu stvar su samo slagali ciljan. Da su oni lica koja su ostavili oružje u Jajincima. Time su poslali poruku državi, znate šta smo radili za vas. Nije slučajno što je zvanično on na merama Belivuk tek od kraja jula meseca 2020. godine. Iako je bio ranije, čak i u optužnici imamo sliku Gligorijevića iz juna meseca kako ulazi u Ritopek, je li tako? Znači, kako je moguće ako je tužilaštvo organizovani kriminal tek ga krajem jula stavilo? Zato što su 23. jula odradili poslednji posao za državu. Ubistvo, znači, Hadžić i ubistvo Kožara. Jer, znate, ostavili su, znači, Siniša Milić Boske i pomenuta dvojica, oni su ostavili oružje u Jajincima. Sećate se da je bilo da su oni više puta detektovani bazne stanice mobilnih telefona, da su bili blizu porodične kuće Vučića u Jajincima. I kako je to rešeno? Znači, ne može da ide sudski postupak, jel te? Ispala bi država smešna, napravili bi Vučića budalom. Jeste, mi smo hteli da prodamo to oružje, ti si se uplašio, kakav si ti predsednik koji se uplaši. Znači, Vučić bi ispao majmo, ne može da se vodi taj sudski postupak, ali tako. Drugo, dođemo do problema, zašto bi ti ljudi imali motiv da ubiju ili Vučića ili njegovog brata? Koji bi motiv imao neki kriminalac da ubije predsednika? Možda su ga unajmili neki drugi?
Jedino to, ali zamislite da oni kažu Moti, pa znate, on je drugi klan. Da protežira drugi klan, nama seče poslove, progodi nas, namešta nas da nas oni pobije, je li tako? Uf, to mi jedino ne odgovara. Jedino ako nije političko, pazite, list, odnosno ako nemaju političke to motive. To mi onda ne odgovara. I onda kako država reši kao mafija. Tako je prošao i Luka Radulović. Onaj što je Bentley misek u predsjedničku kolonu. Znači, zanimljivo, svi koji su dovođeni u vezu s ubistvom, pokušajem ubistva Aleksandra Vučića. Nisu vi se živi. Jedini je živ Čaba Der. Zato što su ga uhapsili u inostranstvu i onoga u mađarskom zatvoru. A šta je Čaba Der pismom svojim, jel te, kad je rekao da je bio, trebao bude unajmljen da ubije Vučića, šta je rekao? Koga je, komu je tražio to? Alan Kožar. E, posle, znači, za čiji interes su organizovali ubistvo Alana Kožara i Damira Hadžića, Belivuk i njegova grupa? To će biti veliki problem. Vodi se u Grčkoj i u Crnoj Gori ta istraga. To je ogroman takođe problem za Aleksandra Vučića. Pauza, reklame, budite sa nama i tokom drugog dela emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Dobrodošli u drugi deo emisije Bez ustručavanja, preko puta mene Srđan Nogo. Da vidimo, ova priča nije jednosmerna o Belivuku i njegovom suđenju. Tu postoje različiti prigušivači i pojačivači, medijski, politički, kakve god. Primećujete li to? Apsolutno primećujem. Mislim, nije jednostavno mi pričati koliko sam ja emisija govorio na ovu temu, pa i kod vas ta emisija od prošle godine, 330.000 ljudi je gledalo, milionski su pregledi i sad je teško to sve sabiti u ovu jednu emisiju, ali bi pre toga želeo da vam samo odgovorim na ono što sam započeo. Znači, Veljko Belivuk bi mogao da bude svedok saradnik jer od početka govori istinu. I sve kasnije upravo se radi da se pojača njegov iskaz. Srđan Lalić, koji je postao svedok saradnik, šta je rekao? Rekao je da je Belivuk, znači još mu je dva ubistva stavio na teret, koje još uvijek nisu nigde obuhvaćene ni jednom optužnicom. Da je ubio suvlasnike Pink taksija. Je li tako? Znači, šta je izjavio Belivuk u tužilaštvu da je radio za državu? Rešio je problem štrajka taksista. Znači, ojačava se ta njegova priča i dokaz da govori istinu. Kako bi Belivuk mogao da reši problem sa taksistima ako taksisti ne znaju da je on opasan? Subvencija, pa dobro, svi smo znali da je... Ako taksisti ne znaju da je on opasan. Da je, svi smo znali da je vođa dela navijača Partizana. Šta? Pa jak mi štih vođe dela navijača Partizana. A dobro, da je čekajte, bio malo, jedna je stvar tesna biti, ruka, jedna, saleta mutalog. Samo da vas pitam, jedna je stvar biti vođa navijača. Znači, kakve mi imamo veze sa navijačima? Obično kaže, druga je stvar biti ubica, imati podršku države i voditi jednu od najorganizovanijih, najbrojnijih i najjačih kriminalnih... Tada je nestalo barem nekoliko vođa raznih frakcija. Tako je, ali pazite, navijači, ne možete vi da... Nemojte šta znači biti vođa navijača. Ne, nemojte vi da stavljate znak jednakosti između navijača i kriminalaca. Ne, govorimo tim znači, vođama navijača. Znači, krivična dela koje čine po defaultu navijači, dok Aleksandar Vučić nije od njih stvorio državnu mafiju, krivična dela su bila individualno razbojništvo i uglavnom nasilje, ali nasilje, znači pobili se između sebe, negde neka sitna krađa, nekoga izudarali ili napad na službena lica. Znači nisu oni baš ovakav karakter krivičnih dela i organizovane kriminalne grupe ovako organizovane. To do sada nikad nije viđeno za navijače. Znači jedna i druga tribina i treća, znači sve moguće tribine, znači i tribina Vojvodine, i tribina Rada, i tribina Partizana i Crvene zvezde, dolaskom SNS-a su se pretvorili u ozbiljne vojske. I pretvoreni su ozbiljne mafijaše, što nikad do sad nije bilo i ne verujem da je bilo gde u svetu. Što je ozbiljan problem. Ne možete vi baš od nasilnika da pravite mafijaša. Šta pojačava, šta imate drugi slučaj. Sjećate se, on je rekao, Oliver Ivanović. Kako je rekao Belivuk? Pustite ove mučenike, neka ostanemo ja i Miljković u pritvoru, ja ću raditi nešto što nisam nikad uradio, bit ću cinkaroš. Daću vam informacije da rešite slučaj rušenja Savamale, da rešite ubistvo Olivera Ivanovića i Vladimira Cvijana. To je rekao jula meseca prošle godine, to su mediji objavili. Imamo taj iskaz, nemamo još uvijek Miljkovićev iskaz. Imate Bogdanovića na Kriku, sećate se iskaza, prijatelj od Pukija Grigorijevića po optužnici prve žrtve klana iz Odžaka. Tako je, čovjek iz Odžaka. Pa bravo, iz vašeg mesta. Znači, ja sam komentarisao taj njegov iskaz koji je vrlo šupalj i vrlo tanak i vrlo nerealan. Ali šta je zanimljivo, ono jača Belivuka. Jer on stavlja Belivuka kao glavnog organizatora i kao čvorište za slučaj Olivera Ivanovića. Ponovo se ojačava neke druga lica se Belivuka. Pojavljuju kao nalogodavci, donosioci para. Mislim, i više je nego rekla kazala i logički je netačna mu priča. Ali, bez obzira, Belivuku se servira i ojačava se njegova pozicija. Tako da, a šta smo dobili? Koliko ih je izašlo tada? Nedavno su četvoricu pustili
dobili smo Lalića kao svjedoka saradnika, ja mislim da nije više od 7 njih ostalo još uvijek u pritvoru. Boga mi, pripadnici te kriminalne grupe samo stvarno izlaze, na kraju će stvarno ostati dobro, samo... Dobro, vi pitate, ko će biti osuđen na kraju? Na kraju će samo ostati Velja i Marko i tada oni, jel tako, trebaju da nam reše sve ove slučaje. Kako oni, oni imaju čime da trguju? Shvatate, oni mogu da kažu, jesi sve tačno. Sve tačno. A mi smo sve te ljude ubili. Još ćemo da kažemo kog smo ubili, po nalogu Aleksandra Vučića. I da damo dokaze. E, šta ćemo onda? Da li tad mogu da dobiju status svjedoka saradnika? Ko je rekao da je Velja Nevolja šef? Čega je on šef? Kad kasnije svi pričaju o Radoje Zvicere i naređivo Belivuku. Pa znači nije on šef, on možda bude svjedok. Pa ima i neki Darko Šarić, pa i on znači opet nije Velja šef. A na kraju zna se ko je šef. Sad mislim medijski, pričali ste mi o medijskim tim spinovima. Medijski spin kaže Novak Nedić je bio šef Velji Nevolje. Kakav Novak Nedić? Dobro je novinar Predrag Popović napisao. Ljudi, pa to je uvreda za Velju Nevolju. On je u hijerarhiji SNS mafije bio mnogo iznad Novaka Nedića. Zna se ko je šef. Znači, ne može sekretar vlade. Ne, ma tako je. Sam kaže Belivuk, hoću da razgovaram sa šefom. Je li izjavio? I da su se sretali. Gde su se sretali, doktore? Četiri su se na Zvezdari, gde su se zretali? Kod koga u stanu? A dobro to. Kod koga u stanu? Ne, ne, pre godinu dana, znači 31. jula prošle godine, napado ste vi mene. Kakva Katarina Šišmanović, odakle vi to znate? A dobro, ste, to je... Branili ste, kao da ste Marinika Tepić ste branili. Ja biti. ja kažem ovaj, da je ta priča medijski spin, možda ga Velja Nevolja namjerno koristi u sada obraćanju. Ta Velja Nevolja još uvijek nije rekao gde. Nije rekao kod koga. Ja sam izašao u javnost i rekao u stanu Katarine Šišmanović, ljubavnica Aleksandra Vučića. Što bi Aleksandar Vučić išao kod Katarine Šišmanović? I rekli ste i ulicu i broj. Tako je. I na istom spratu imao iznajmljen stan gdje je Katarina Šišmanović. I uđu kobre, provere stan Katarine Šišmanović, izađu ispred zgrade, Aleksandar Vučić tek tad ulaze. E, posle toga tek ulazi Velja Nevolja. I kobre ne znaju da je gore Velja Nevolja. Nastoje problem kad je izašao Velja Nevolja na glavni dole na izlaz zgrade, namjerno, posle sastanka sa Vučićem da ga vide kobre. I onda je se nastala frka, uspaničili su se, rekli predsjedniče, ovo više nije bezbedna lokacija, ne možemo ovaj, ne možete više tu da dolazite, kasnije on ju preselio u Beograd na vodi, pa je otišla i slonio iz zemlje. I sad vi meni recite, novinari, zanimljivo, izašla je sad od javno od Velje Nevolje informacija za Katarinu Šišmanović. Je li tako? Izašla. Mediji su tako objavili. Zašto nijedan medij nije pokušao pronađe Katarinu Šišmanović, uzmi izjavu od nje? Ćute. Vrlo zanimljivo. Pazite, ovdje se dozira. Nema iskaza Marka Miljkovića, Sloba Georgijev i Newsmaks, nisu ga pustili. Iskaz Velje Nevolje su pustili tek posle mog tvita, kad sam rekao bilo je zanimljivo skandiranje, ali ne na južnoj tribini Vučiću Pederu, Partizanovog stadiona, nego u specijalnom sudu. A akter je, ali skandiranje lično vodio Velja Nevolja. Posle toga tek izlazi N1 i Nova S i puštaju iskaz Velja Nevolja, iako ga imaju već 2 nedelje. I nisu ga objavili. Tek tad su ga izašli i objavili. Znači, dozira se i služi se, znači, za ucene Vučić, to plaća. Tad je on pribegao, jel te, i ono ponovo reaktivirao aferu prisluškivanja da bi podigao ulog. Očito nije mogao da isprati tu ucenu. Ali to je jedna skroz druga tema, neću toliko da širim i neću toliko da dušim. Znači, kontrola štete, kontrola informacija, da mediji hoće da pišu o Belivuku, pa Vučić bi pao. Ali niko neće. Ono što se pušta i ono što govori, moraju da govore ljudi koji su pod kontrolom. Mm-hmm. I na taj način se vrši kontrola štete, jer ne može... Znači, da se... svi doziraju. Evo ja i da vas pitam. I opozicioni i sud, i Velja naravno, Nevolja, pa i Vučić, i njegovo okruženje. Zamislite svi da ste sudija, doziraju i zamislite da ste vi sudija da morate da sudite taj predmet. Katastrofa. Znači, znate, pazite, ne ulazimo mi u to, pa na osnovu čega mi možemo da znamo šta je stvarno Velja Nevolja radio. Sad imate nenormalnu medijsku kampanju. Svaki dan smo gledali slike. Gledali smo slike lica koje nikad nismo saznali ko je. Vučić je pokazivao kao žrtvu, taj čovjek nije ni na jednom spisku nestalih. Imamo sad jedno lice koje je navodno žrtva, a javilo se i Švajcarske, je li tako? Znači, potpuno ludilo jedno i jedna histerija. Da bi šta? Da bi se Velja Nevolja ogadio. I da sutra kad izađe kaže ja sam sve radio za Aleksandra Vučića, mi kažemo ne verujem me Velji Nevolji. Zato je to sve rađeno. Zato je cela ta medijska halabuka dizana, da bismo mi to tako reagovali. Znate šta je najveća tragedija? Evo sad uradimo anketu. Da vidimo da li narod veruje Velji Nevolji. Pa 60% ljudi veruje Velji Nevolji, ne veruje predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Sa pravom je to tako. Ali to govori kakva je tragedija ove države. Zašto onda u instituciji ove države, u najvišoj instituciji ove države, a to je Narodna skupština Republike Srbije, upravo režimski poslanici sada prave taj medijski aikido gdje koriste nacionalnu frekvenciju i kažu da je Velja Nevolja zapravo produkt ove opozicije, odnosno da je opozicija političko krilo
klana Veljka Belivuka. Veljka Belivuka. Pa odmah vam ja kažem, opozicija je mitološko biće u Srbiji. Znači, vi sada prećete naći Tiranosaurusa Rexa nego opoziciju u Skupštini Republike Srbije. Znači, prećemo to naći. Mi prvo moramo shvatimo koja je opozicija, doktore. Da li je svako ko kaže Vučiću pedera opozicija? Nije. Onaj ko ne sarađuje sa Vučićem. Znači, znate ko je i želi opozicija? Da ga sluši, je opozicija. Opozicija je onaj ko sme da pomene Nešu Rominga i Savu Terzića. To je opozicija. Znači, dok, kad čujete da svi ćute na ime Neše Rominga i Save Terzića, pa i odmah znate da to nije opozicija. Što su oni nama će biti kvalifikacija? Pa zato što... Pa, što su kvalifikacijone? Darko Šarić, pranje novca... Bio... Pazite, Darko Šarić, pranje novca... oni tu. Ja sam objedivao njihove razgovore iz Balkanskog ratnika. Imamo velju nevolju, opet oni tu. Su zajedno sedeli u upravi Partizana. Odnosno, on je upravi košarkaškog kluba Partizan Neša Roming, a Velja Nevolja je vodio navijače Partizana i poznaju se. Pa imate, znači, ima još mnogo toga. Tek treba to da izađu javnost. Polako neću ni ja da baš puno brzam. Imate Telekom. Znači, sad se Evropski parlament oglasio po Telekom. Je li tako? Ova zadnja rezolucija. I Srbiju uputio. Zbog čega je uputio za Telekom? Nije sigurno zbog ove, kako se zove, SBB-a. I zbog Marinike Tepić. Pa evo zbog čega. Znači, evo je krivična prijava koju sam podneo. Znači, krivična prijava podneta 9.9. A tu imate Nenada Kovača, Savu Terzića, Vladimira Lučića, sadašnjeg direktora Telekoma i Draška Petrovića. To je knjiga rimskog prava, ne. To nije krivična prijava. Ovo su dokazi sa sve još jednim CD-om. Pogledajte nekoliko stotina strana dokumentacije kao dokaza. Zbog toga Telekom, opet tu Neša Roming. Da vidimo mi zašto fakturiše svakog mjeseca 4,5 milijarde dinara firme Neša Rominga Telekom u Srbiji. Mini hidroelektrane, toliko je bilo pobuna, pa on glavni graditelj mini hidroelektrana. Kako je moguće, znači Elektroprivreda, pa Južna Bačka, Elektromontaža, Kraljevo, njegove firme, kako je moguće da niko ne spominje ime Neša Rominga? Pazite, ja sam pričao mnoge stvari i kod vas u emisijama. I pričaju o vakcinama, i o zaprašivanju iz vazduha, i o kriminalu, i o temama raznim, znači međunarodna politika, unutrašnja. I posle toga, znači, svako uzima i poklapa tu moju priču. Jedino nikad niko nije uzeo da pomene i da poklopi, da spomene Nenada Kovača, zvanog Neša Roming i Savu Terzića. Nije vam to malo čudno? E, tako ćete znati koja je opozicija, ili je zato što nema političke stranke. Ili je ćorsokak, ili nemaju dokaze, ili smatraju kako to beznačajnim. Kako ja imam dokaze? Smatraju beznačajnim, najbogatiji čovjek u Srbiji. Ne veruju vam, ne veruju. Pa čekajte, mislite da Dragan Đilas ne zna Nešu Rominga? Da ne sarađuje sa Nešom Romingom? Ja ne ulazim Jadranka Drinić, koja je vodila Đilas ove poslove, ljubavnica bila Neša Rominga. Brat Dragana Đilas radio kod Neša Rominga. Pa nemojte, molite da se šalite, to je šala. Ko je poslao Nešu Rominga da plati dugove pravdi? Tako se upoznao s Vučićem. Pa poslao ga je Dragan Đilas. Dobro, zašto ste uhapšeni? Pa odmah čim dođe Neša Roming, bežimo. Da se ne, uopšte opoziciju. Ne bežim, nego ajde, uopšte radimo. Možete kažete o Neša Roming šta god hoćete. Ajde mi da bez vidimo. Bez ustručavanja. Ajde odmah da vidimo. Slažem se, bez ustručavanja. Da se vratimo na opoziciju, na temu. I na Belivuku. Ja upravo hoću da, hoću odmah da vam kažem. Da nam objasnite. Pazite. Da li zbog toga što govorite to ste i uhapšeni? Tačno, jesam. Ali mogu... Ajde, odgovorit ću vam na to, pa ćemo se vratiti. Ajde. Neću pobeći od ove teme. Ja sam uhapšen upravo zbog ove krivične prijave. Znači, formalno, tužilac Tajkovac iz zamenica u tužilaštvu za visokotehnološki kriminal me uhapsila zbog tvita. Ja citiram film Balkanska pravila. Kako mogu da budem uhapšen? Zato što objavim isečak iz filma i prepričam šta se nalazi u tom isečku. Jasno je svima. Znači, s jedne strane imate člana Državnog veća tužilaštva i Visokog saveta sudstva Vladu Đukanovića, koji je ispo majmu u direktnoj prepisi sa mnom. On je, ako se sećate, 2020. godine, da bi meni naštetio, objavio našu sliku iz 2005. godine. Gde smo bili zajedno na obeležavanju 10 godina stradanja Srba u Podrinju na Petrovdan, znači jula meseca 2005. u Srebrenici. Ja nemam problem sa tom slikom. Mi smo studirali zajedno, znači ja sam na istim pozicijama kao i 2005. On ima problem, zato što je samo par godina posle toga, pa Aleksandar Vučić, koga on gleda kao Boga, i čiji je trbuhozborac, išao u tu Srebrenicu, izvinjavao se, davao novac. Znači, Vladimir Đukanović sa tom slikom prvi treba da ima problem zato što on nije isti čovjek kao 2005. Ja sam to rekao. Kad si bio mladi Švors patriota, tad se nisi plašio. Znači, bila je tema krize u Ukrajini, nisi se plašio ni Trećeg svjetskog rata, ni Rata zvezda. Sad kad si u lovi na funkciji, sad buljaš vaće gaće. I tako je krenula, znači, ta prepiska i ta rasprava međusobnih odgovaranja iz koje on izašao poražen, jel te, u toj Twitter debati i naravno iskoristili su s jedne strane da se ušlihtaju Vladimiru Đukanoviću, jer su ovo poltroni u pravosuđu,
A sa druge strane, ova ekipa, znači Ljubivoje Đorđević, kum Neša Rominga, koji je prvi javni tužilac, prvo osnovno tužilaštvo u Beogradu, Neša Roming i Sava Terzić, ali grupa jedna advokata, jedna jaka advokatska mafija, Vlada Gajić, Goran Pejić, Sead Spahović, Rade Terzić i čitava ta konglomerat čiji sam kriminal razbio na svom YouTube kanalu baš neposredno pre mog hapšenja, iskoristili su to da mi smeste hapšenje. I zato sam bio 48 sati na pravdi Boga. Pazite, na jednoj strani je Vladimir Đukanović, a na drugoj strani vi spominjete Vladu Gajić i Sead Spahović. Pa? I to je vama ista linija. A šta vam je to čudno? Pa znate, evo, pitajte Vladu Gajića kad vam bude gostovao, komu je doveo advokata? DG. Advokata kad je bio svojevremeno uhapšen u aferi Genex, da ga zastupa. Komu je doveo advokata? Koga je tada zatužio? Zašto je onda dobio prolip pa nije smio da govori kad je Vučić bio u Skupštini? Jer morao da vrati uslugu. O čemu vi pričate? Kakve to veze ima? Znači, mi, znate kad će nama biti bolje? Ja pitam. Doktore, znate kad će nama biti bolje? Ja pitam. Nama će biti bolje kad mi, bilo jasno. Kad mi budemo shvatili, pazite, Goran Pejić, čeki, najbolji ortak Vlade Gajića, zajedno su s njim poslovnim kombinacijama. Znate koga on zastupa? Zastupa Nešu Rominga i Savu Terzića. Zastupa Bus Plus, državni posao. Zastupa Globaltel, Željka Mitrovića i Save Terzića. A ovamo je kao opozicioni advokat, potpisuje peticiju protiv Vučića, brani uhapšene demonstrate na protestima i tako dalje. To vama malo nije čudno. Naprednjaci nisu osvetoljubivi, oni su oličenje demokratije, oni nisu političke protivnike progonili. Ne daju im otkaze, ne daju im lošija radna mesta, daju poslove svojim neprijateljima. Dobro, shvatam vašu ironiju. Pa naravno da je ironija, ljudi. O čemu mi pričamo? A znate koga još zastupa taj isti Goran Pejček? Zastupa Dragoljuba Simonović. Pa kad pitate zašto još nije doneta presuda protiv... Iz Grodske, inače. Tako je, protiv njega zapaljenje kuće novinara Jovanovića. Tako je. Onda pitajte Vladu Gajića, neka pita svog urtaka Gorana Pejića kad će doneti se presuda. Zastupa i Nebojšu Stefanović. A Vlada Gajić zastupa Aleksandar Obradović. Pa Aleksandar Obradović nek se pita što još 3 godine nije postupak protiv njega ni blizu kraja. Neka pita svog advokata Vladu Gajića, neka vidi sa čekijem kad će moći da se završi taj postupak protiv njega, da on čovjek više ne sedi kući i ne čam. O kakvoj vlasti i opoziciji ovdje pričate? Znači, oni su deo jedne iste ekipe i zajedno su u kriminalu. I to mora prvo da se raščivija. Znači, prvo to moramo da... Ta knjiga vam je zapravo... To je prvi tom krivične prijave. Vrata i zato ste bili u pritvoru. Tako je. Kažu ljudi, Bog ti radiš za Europol. Znači, ja podnesem krivičnu prijavu, posle toga Evropski parlament izađe i kaže Telekom. Znate, to je vrlo zanimljivo, naravno da ne radim, ali meni su tako te zanimljive situacije da pokušavaju ljudi da lociraju, pa ko je taj Srđan Nogo, odakle njemu takve te informacije. Znate, kad, ja sam to rekao davno, kad ne prodajete, lako vam je da, nego zaista iskreno gurate i borite se, lako vam je da isterate to. A vi meni kažete, znate, možda nemaju dokaze. Pazite, ja da imam promil sumnje. Da ovo što je materijalni dokazi koje ja imam, da postoji neki krunski dokaz koji, ja to kaže, ipak ovi ljudi nisu stvarno kriminalci, pa ja nikad reč ne bi rekao njima. Ne bi nikad spomenuo ime Neša Rominga i Save Terzića. Kad me budete čuli da ne spominjem Nešu Rominga i Save Terzića, znajte da sam se prodao. Znajte da sam uzeo lovu i da sam se dogovorio. Znači, tad sam prodao priču, to da bude svima jasno. Znači su vam neki novi dokazi pobili vašu priču? Pa ne postoji mogućnost, ne bi nikad pominjao. Znači, ja ne izlazim dok nisam 1000% siguran. Ja dok ne bude 1000%... Neše Roming, ne, naravno, ali ja nisam. Pa pazite, ja puštam, znači, audio snimke, puštam pisanu dokumentaciju. Dobijem ga na sudu. Znate što znači dobiti Nešu Rominga na sudu? On vlasnik suda. Prvog suda u Beogradu, pobegli iz sudskog postupka. Pa mislim, da ja nemam dokaze, ja bi davno, ohoho, nadrljao. Znači, ali za sve što pričam, imam dokaze. To, verujte, ni Đilas, ni Vučić, ni Vuk Jeremić nemaju zrno sumnje kad ja nešto kažem da ja nemam dokaza to i da to nije tačno. Jako dobro znaju. Hajmo onda, kad već stavljate deo opozicije i vlast u istu liniju, čemu ovo prepucavanje u Skupštini sa Veljom Nevoljom? Ma, predstava za javnost, doktor. Ja vam opet kažem, kad već mora neko da priča o Velji Nevolji, onda je najbolje da bude neko ko je pod njihovom kontrolom. Ali ajde jednu drugu stvar. Imamo veliku odgovornost za sve ovo što se dešava i vi i ja. Znači, mi smo krivi. Ne možemo da kažemo da za katastrofalno stanje u Srbiji nismo mi krivi. Kriv je svaki YouTube kanal. Znači, kriv je svak onaj koji gostuje na YouTube kanalu, guzi se da nešto priča i da govori. Znači, čemu mi razgovaramo? Mi razgovaramo, da li će Vučić da prizna Kosovo, da li će da uvede sankcije Rusiji, koga briga šta će on da uradi. Šta je rekao Velja Nevolja? Što mi raspravljamo o tome šta je rekao Velja Nevolja? Imam ja za vas predlog. Što vi ne odete kod Velje Nevolje? I uradite s njim intervju.
Da li je to moguće? Naravno da je moguće. Pišete, znači, stupite u kontakt, pišete advokatima, znači... Da je moguće, već bi neko tamo otišao, ne, Marić prvi. Pa ja vas prvo pitam, da li bi otišao Marić, da li bi Velja primio Marića? Znači, kažete ko je, šta je novinarstvo i da Velja nevolja se obrati, znači, pred sudu i da traži da se vidi sa vama. Ako neće sud da vam dozvoli, a mora bi da vam dozvoli, postoji mogućnost, opasnost, naravno žele da se vi vidite sa njim, ima drugi način da vas uzmu kao stručnog saradnika odbrane. I onda zbog pripreme odbrane idete. Odete sa njim da razgovarate. On bi sigurno, verujem da bi prihvatio. Jer prodali su ga, znači, N1, ovo S Newsmax, znači vidite da trguju, neće da prenose to što on govori. Taj iskaz koji je njima sigurno dostavljen preko odbrane, na koji drugi način, ili na neki način im je dostavljen. Tako su ga dobili, ne vjerujem da je tužilaštvo baš davalo ovaj iskaz. Zaintrigirali ste me. Odete i razgovarate sa njim. Ko zna šta bi vam Velja nevolja rekao. Ne da ja i vi komentarišemo, mi treba pričamo o nekim ozbiljnim političkim temama, kako rešiti ovde situaciju i stanje. I odete razgovarate. Znači, šta bi vam se ta desilo? Barem smo... Imali biste milion pregleda. Mi pazite, imali biste... Desilo, ali posle milion pregleda, ne vezi, imamo nešto ali drugo bi se desilo. Barem smo partizanovci, nije. Tako je, drugo bi vam se desilo. Tad bi, čim vi završite taj razgovor, izašla nova SN1 i objavili sve što ste vi pričali kao njihovu ekskluzivnu informaciju. Jedini način vam je da vas dođe kamerman ovaj i da vas snima. Odmah ispred suda. Ali tad bi oni isto reagovali i to pustili. Da bi, ne bi smjeli da dozvole da vi toliko oskočite i da vi budete ti koji to plasirate. Ako već je šteta tolika da će to izaći u javnost, onda moraju da saniraju i kontrolišu štetu tako što taj koji pušta informaciju, koji će navući ljude da njega prate, bude pod kontrolom da bi to mogao da kanališe i da razvadi. Mm-hmm. Da li ste tako, mi dobro... Tako sistem funkcioniš. Da li ste mi dobro... Evo, poštovani gledalci, pokušat ću, ali ne... Obećavam da ćemo uspjeti, ali evo, vrlo, vrlo zanimljiva ideja. Eto, očekujte ekskluzivni intervju Velje. Ne možete da ga snimate, odmah da znate tamo. Ali vi izađete, vi tako je razgovarate, izađete i kažete šta mi je rekao Veljko Belivuk. Tako je. Vodite, mislim, ono, zapamtite. Reklame, a onda treći deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Treći deo emisije bez ustručavanja na KTV televiziji, preko puta mene i dalje Srđan Nogo. Nova vlada, nova imena, stara imena. Kada ste pročitali spisak, da li ste bili iznenađeni? Kako karakterišete ovakav sastav vlade? Kolos Kleo nije dan gubio. Mislim, ono, zla oci od gore majke. Šta drugo reći, mislim. A pazite ljudi, pošto je Ana Brnabić, evo koja je treći put mandatar, pošto je ona bila predsjednik vlade Srbije, pa ja mislim da može bilo ko da bude predsjednik vlade Srbije. Nema veće bruke i sramote. Znate, sjećate se za onu skupštinu oktroisanu Vučiću, kad sam ja rekao uvodi 250 konja i kobila Kaligulinih u skupštinu. Znate šta bi sad Kaligula uradio kad vidi ovu skupštinu i ovu vladu? On bi uzao onog svog konja i rekao, aj ti konju sa mnom, nisi ti zove. Znači ti si akademik i ozbiljan. Iskvarićete ozbiljan kapacitet za ovakvu vladu i za ovakvu skupštinu. Dobro, ne bi dao svome konju da se blamira i da sedi sa njima. E, tako je to vlada. Mislim, šta da vam kažem, evo uzmete, pričamo o novim ministrima, uzmete, jasno je ko je sastavio vladu. On nije vlada ničija druga nego Kristofera Hila. On je, znači, sastavio direktno ovo i sad uzmete ta nova imena koja ste rekli, Goran Vesić. Pa gde je bio Goran Vesić? Sad na proslavi u američkoj ambasadi. Pa uzmete nekog ovog Bastu. A u, kaka biografija, Bog ti vidio. Kickbokser i bivši policajac. Direktor Beogradskih elektrana. I sad pazite šta taj čovjek uradi. Dolazi novi ambasador američki, Christopher Hill, i on njemu pošalje čestitku dobrodošlice. Zamislite vi tu komediju i tu tragediju ove države. Neke Beogradske elektrane, Bog te vidio, javno preduzeće na nivou grada Beograda, šalju čestitku njihov direktor novom američkom ambasadoru. Dobro ti nama došao. Pa to je skandal, ali zato je ministar. Vešić je inače čovjek, zato je ministar. Imate ovu novu ministarkovu Negre, kako bi Đedović. Mm-hmm. Pa, šampion isto. U zvaničnoj biografiji šta je navela? Od 12. godine zaljubljena u Ameriku. Pazite, od 12. godine zaljubljena u Ameriku. Kaže, imam dvoje svoje i dvoje usvojene dece. A to dvoje dece je muževa deca iz prvog braka. Šta ih je dobilo miraz? Kako usvojena deca, Bog s tobom žena. To su ti muževa deca iz prvog braka. Mislim, takve mozgove kad vi vidite, ona je sad ostavila 1,5 milion plata u tamo NLB banci i došla da radi za 120.000 dinara. Baš je patriota, puca je patriotizam. Tako je pucu i Koriju Dovički isto i tako je pucu i Božu Đelića i Vujovića i Krstića. Nagledali smo se mi za 22 godine takvih patriota. Mislim, čemu možemo se nadamo, jasno vam. Imate ovu drugu jednu, mislim, aktuelnu situaciju. Kaže, oboren špijunski dron. Ljudi, kakav špijunski dron? Pa puna vlada dronova. Sve je jedan dron.
Znači, oni su dronovi, špijunski dronovi, generalštabu vam sedi NATO, načelnik generalštaba njihov čovek, gde je bio na obuci na kursima u NATO. Šta će njima drugi špijunski dronovi? Dobro, zar mislite da je Vučević, da su i Vučević i Gašić, šta će? Kristofera Hila kadrovi? A, pazite, znate kako izgledala vlada? Drugi je bio spisak. Znači, sećate se ko je bio još poseti negde 18. koji je to bio oktobar mesec u Beogradu. Tajna poseta za koju smo saznali tek iz ruskih medija. Odnosno njihovog zvaničnog saopštenja Ministarstva spoljnih poslova. Bio je gospodin Gruško, je li tako? Bio je, kaže Vučić, neformalni doručak smo imali, je li tako? On je uzeo taj spisak koji je sastavio Kristofer Hil, predsjednik, i rekao ovaj može, ovaj ne može. Trebalo je drugačije da izgleda ta vlada. Ko je predsjednik? I on, pa, pitajte nekog drugog, evo. Pričat ćemo i o tome, ako neki drugi put. Ovo je za sad dovoljna informacija. Pitam. Evo Zorana Mihajlović. Pa, zato i pitam. Evo Zorana Mihajlović. Zato je ona poludela. Zato je poludela. Ali je jedan razgovor sa Vučićem, to ishendlo. Pa naravno, prvi put su se Rusi uključili. Prvi put su zategli i rekli, nemoj se šališ glavu. Znači, do sad se nisu mešali, ali prosto tako su reagovali. A nema ni Vulina. Pa nema ni Vulina, vidjet ćemo ovaj, da li će biti naš FBI, znate šta to znači, Kristofer Hill formirao vladu, ili tako? Ko postavlja direktora BIA? Vlada Republike Srbije. Sad, ako Vulin treba bude direktor BIA, to znači da Kristofer Hill treba da naredi Ani Brnabić da postavi Vulina za direktora BIA. Što znači da je on njegov čovjek, a tako da nije ruski, kako oni kažu, mediji, kako pričaju. Naravno, to su sve medijski spinovi, kakav ruski čovjek, ali dobro, Vulin... Nebitno. Ali Vučić je morao to da mu kaže, ali ne može Vučić ga ne postavlja na to mesto. Bilo bi mnogo da oni njegovi zaštitnici izgube. On je čovjek Zvonka Veselinović. Aleksandar Vulin. Znači, kako da mu kaže da će da ostane bez funkcije? Znači, vidjet ćemo da li će biti on. Možda bude Bruno Đuran. To je kadar Anđelka Vučića i familije. Možda bude vaš bivši prijatelj Vladimir Đukanović. I on se... Nema šans. I on se tu spomenuo. Dajte, molim vas, nemojte budete. To je smešno. Ne, bila su druga imena, Selaković ili neko, ali ne, nema šanse. Znači, Bruno Đuran je ostao tu kao ozbiljno ime. Ja ne bi mogao da tipujem da će to biti baš Aleksandar Vulin. Nešto mi to ne dole... Previše realno, ali da se vratimo, znači sad na ovu... Ne, nema ni Nebojše Stefanovića. Nema Zorane Mihajlović, nema Nebojše Stefanovića. Pazite, Nebojša Stefanović, pa, ono, kakav ide narativ? Sad će opozicija da budu Nebojša Stefanović i Zorana Mihajlović. Sad kao neka opozicija treba da ih širokih ruka dočeka oni 10 godina ljudi na vlasti, koga boli ovdje. Šta ćete vi sad kao budete opozicija? Mislim, naravno da neće da budu. Ali... Taj scenariju je isključen. Da li je isključen? Pa nemojte vi tako, molim vas. Otkud vi možete da garantujete da je nešto bilo šta u ovoj državi isključen? Ko će da stane iza Nebojše Stefanovića? Ko će da stane iza bilo koga od njih? Ja ne bi mogao... Ajde, Zorana ima neki kredibilitet. Ali čekaj, kakav kredibilitet ima Zorana Mihajlović? Zorana Mihajlović ne može dokaže svoju dnevnu, odevnu kombinaciju, dakle, porekli imovine. Doktore, koji karakter? Karakter da je svom mužu sa kojim živi, odnosno to je vanbračni muž, dodijelila da postavlja solarne panele na krovovima zgrada po Beogradu. Da je potpisala ona Beograd na vodi. Beograd na vodi. Koja je uništio elektroprivredu Srbije? Nebojša Stefanović je bio produžena ruka Aleksandra Vučića bez ikakvog integriteta. Pa i dalje. Zorana Mihajlović je ipak pokazivala neke zube, da je zapadofil, da ipak ima neke izjave koje su mogle da izazove... Što on je američki? Čekajte, po meni on je Vučić, čist pion. Pa jeste Vučić, pazite, Nebojša Stefanović je prvi prsten Aleksandra Vučića. Jedini put da su njih dvojice zaista došli u sukob jeste bilo podnošenje MUP-a kad je MUP podneo krivičnu prijavu protiv Direct Medije. Jedino Đilas nije bio obuhvaćen, ali svi ostali jesu. Tad je prekinuta zastara. Trebala je taman da nastupi 10 godina zastara da to delo trajno bude zacementirano. Kad je MUP podneo krivičnu prijavu prekinuta je zastara i tad je jedino zaista došlo do sukoba između njih dvojice. Kratkotrajno. Zato što je ofirao kombinaciju i dogovor koji imaju Vučić i Đilas. Znači, jedino tada. Sve ostalo, pa oni gledaju kako da se spasu. Znači, i stalno se pušta najslabiji. Ja sam to govorio, Dijana Hrkalović, pa dobro, pa Nebojša, pa naravno. On je sve radio po nalogu Aleksandra Vučića. Šta mislite, Zorana Mihajlović nije? Ajde da vidimo ko je sve iz vrha SNS-a spavao sa Zoranom Mihajlovićem. Ajde, molim vas, pa dovedite Vilibara Jerića. Dovedite Vilibara Jerića, pričajte sa njim. A dobro, sad nećemo zavirivati u krevet ljudi. Pa vi meni pričate, Zoran Mihajlović ima kredibilitet. Gledamo politički dosije. Da, Zoran Mihajlović ima politički kredibilitet. Da sad nabrajam koliko puta je spavao Vučić sa njom, koliko je puta spavao Nikola Petrović i ostali red. Ajde, molim vas, nemojte tako. Pa naravno da znam. Znate i privatne živote tih. Pa naravno da znam. Znači, kad joj dolazi američki ambasador, pa ne slavi više u stanu, jer je nezgodno da dođe u zgradu, doduše ona živi 50 metara od ambasade američke, pa onda slavi u Hajatu. Pa dajte, molim vas, koji kredibilitet ima Zorana Mihajlović? Ali ona mnogo zna o kriminalu, to je tačno. Inače, znate ko je preuzeo Pink taksi? To kad smo pominjali taksi, nismo došli do toga. Ko uzima svakog meseca tali, pa Zorana Mihajlović. Znači,
Tedi dok je bio živ, dok je Đilas bio gradonačelnik, bilo je njegovo. Kratko Siniša Mali, pa je izašao i sukob je bio između Zorana koja drži Pink taksi i Siniše Malog i Ane Brnabić koji su držali kargo. I kako ćete vi sad pred sudijom da dokažete da Zorana Mihajlović uzima lako tal od Pink taksija? Ajde, evo, vrlo ja lako kao novinar, evo, ja član SNS-a i... Dobar dan, Zorana Mihajlović. Ne znam nija šta, advokat... Evo, odmah da vas pitam. Ovoga, samo da dođem. Nebojše Rominga, vas okay. pitam kako ćete vi da dokažete da je Zorana Mihajlović spavala sa američkim ambasadorom, pa to je međunarodni spavala. Incident. Prvo, nismo se možda pokazali, pa... Nisam se rekao da je spavala sa američkim ambasadorom. Nego? Pa, sa pola vrha SNS. Da bi došla na tu funkciju. To dokazati? Da bi došla na tu funkciju. Pa koga boli ovo? To nije krivično delo. Može ona da spava sa kim hoće, može samo da spava. Dobro, nije krivično delo, ali ipak valjda postoji neko delo. Evo lepo, delo. Dobar ako dan, gospođo Mihajlović. Dakle vam stan u Londonu, dakle vam Chanel, dakle vam sve te robne marke. Sudija vas pita, dokažite da je Zorana Mihajlović spavala sa bilo kim iz vrha SNS-a. Dokažite. Da li, doktore, imate snimak? Svedoke. Pa isto ovako, vi ste lekar, vidite, posjetite me zašto. Toksikolog. I sad dođe neko i sad vi njemu kažete, mislim da mu radite analizu krvi, a i vi meni dokažete da je zemlja okrugla. Mislim, kako su vam to pitanje? Pa ne, ko se sudi za tim, ko je s kim spavao? Vi ste meni rekli da je to osoba sa kredibilitetom i ja vam odgovaram da ta osoba nema kredibilitet. Nikakav kredibilitet nema Zorana Mihajlović. Govorimo o njenom karakteru. O njenom kriminalu potpuno druge stvari govore. Znači, opet da vidimo, dakle njoj imovina. Pa koji bre političar ovde može dokaže poreklo imovine? Ljudi, o čemu mi pričam? Ne može ni jedan. Jel vi shvatate da u ovoj državi 99,9% ljudi koji ima novac nemaju legalno stečen novac? Znači, samo ko je poslovao s državom? Znači, ili je muljo porez, ili je muljo carinu, ili je radio poslove sa državom? Znači, ne možete ništa drugo, 0,1% ljudi da su stekli lovu, a da nisu tako nešto radili. Kako stranci gledaju na to da Zorana Mihajlović i Nebojša Stefanović više nisu u vladi? A jesu oni neku sankciju pretrpeli? Pa ne trebaju da ljudi budu u zatvoru. Dobro, to što trebaju, nego pitam kako stranci... Sad dobija koridore Srbije, Nebojša Stefanović. Pa čekajte, molim vas. Da je Zorana Mihajlović, ne samo vi, nego i vaš bivši prijatelj Vladimir Đukanović je govorio da je Zorana Mihajlović američki agent. Ili dobro. Agent zapadnih obaveštenih službi. Sada više nije na toj poziciji, ako jeste, kako njeni navodni nalogodavci i poslodavci gledaju na to. Od 2002. Aleksandar Vučić radi za CIA. Ja sam to u skupštini govorio i prozivao. Ovde od njih, bre, oni svi rade, svi su agentura, o čemu mi pričamo. Znači, opet se vratimo na dronove. Pa što nisu oborili onaj dron iza Jovanjice, kad već obaraju te dronove? Tad nisu, majku, imali tehnologiju da obore dron. Znači, lete im dron iza Jovanjice i sad gledaju ovi iz BIA, gledaju ovi iz VOA, gledaju ovi iz policije, kažu, jao, vidi dron, ne znamo čija, ne možemo govoriti. Pa šta će im kad kažemo od predsjednika države, cele vlade, svi su, bre, njihovi agenti. Znate, nema batina samo jedna u svetu. Znate kako kaže Dušan Kovačević, sad ste me inspirisali da vam kažem ovo. Mogu li nešto da vas zamolim? Možete. Da hodemo na neki pregled. Šta je bilo? Srce, ne živci. Opustili su vam živci, gospodine Jakovljeviću. Nisu u stvari, Jakovljević to kaže... Gospodinu Čvoroviću. Gospodine. Pa sad svi rade za CIA-u, ovaj radi od 2002. za CIA-u, Zorana Mihajlović, ne znam od koje godine radi za CIA-u. Ja sam rekao, znači, vrbovao ga Zoran Korać, koji je sad njegov saradnik. On je bio zadužen za vrbovanje visokih političara da rade za američku službu. Znači, ranije je bio Dodikov savjetnik, je organizatora 5. oktobra, znači, 2000. došao ovde u Srbiju i sad je savjetnik Aleksandra Vučića. On radi i za CIA-u i za Mossad. Znači, to sam govorio u skupštini. Čemu vi pričate? Sve su to dogovorili Francuzi, a u dostavu sa Amerikanaca. Znači, vi mene sad pitate, znači, o kredibilitetu smo pričali. Pričali smo o kriminalu. Pazite, doktor, ne, nema nacionalizacije. Ne, ja pričam o dokazima i o potencijalnoj političkoj paranoji. Evo, ja... Kogod vam je politički protivnik, vi ga vezujete za Mossad, za CIA, za Izvinite, MI6 i tako dalje. Koga sam to vezao? Pa evo, na primjer, Vučića, Zoranu Mihajlović, Nebojšu Stefanovića i tako dalje, i tako dalje. Možda i Nešu Rominga, možda i ne znam ni ja ko. Dakle, ali bez nekih, kako da vam kažem, bez nekih konkretnih dokaza da i onom čoveku u Vranju i u Subotici bude apsolutno bez trunke sumnje jasno da evo, je to ja, tako. Imam ja odgovor za vas. Evo odmah. Znači, vraćate me na 2018. godinu na konferenciju koju sam održao u Domu Narodne skupštine kao narodni poslanik. I kad sam prezentovao dokaz, izjavu, znači čoveka koji je radio za CIA. Izjava nije kredibilan dokaz. Molim vas, pod puno materijalnom, moralnom i krivičnom odgovornošću. Znači, koji je upravo opisao kako je Vučić vrbovan, jel tako, da radi za CIA. Ponavljam, izjava nije kredibilan dokaz. Izvinite, kako nije. Svedočanstvo je najslabiji dokaz, nije materijalni dokaz. Ali čovjek je bio dokazani agent CIA.
Znači, glavni kadrovik DOS-a. Njegov zadatak je bio da vrbuje Vučića. I ja sad postavim pitanje Aleksandru Vučiću. Tako je. Ako to nije istina, ti izađi i reci da nije istina. Pa neće čovjek dolazi u dijalog s vama. Neće dolazi u dijalog. Zašto? Zato što bi izašao možda sljedeći snimak upravo sastanka kako u njegovom stanu vrbovan Aleksandar Vučić da radi za CIA. E, taj snimak, kad bude izašao taj snimak, ja ću da se poklonim i da kažem svaka čast, gotov je. Evo, imam ja jedno pitanje za vas. Ja sam ponudio javno na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Evo, da uzmemo nešto što nije toliko škakljivo i politički, znači sporno, čovjek nije živ, je li tako? Da rešimo ubistvo Zorana Đinđića, političku pozadinu. Odnosno, celo ubistvo, da se vidi koga je ubio. Da pustim snimak uživo na nacionalnoj frekvenciji. I posle tog snimka će svima sve biti jasno ko je i zašto ubio Zorana Đinđića. Niko imate neće da se presudu, kako imate sudski presudu? Proces. Molim vas, da se vraćamo na šta da se vratimo? Ne, govorim vam o dokazima. Nemam gde da pustim, doktore. Gde da pustim? Evo, zamislite, Velja Nevolja, sad ja vam izvadim snimak. I damo. Diski kažem, flash, ajde pustite snimak, imate Vučića u kameru se kezi. I slušate ga sve šta baljezga. Jer biste vi to smeli da pustite? Aj, pitajte me ponovno. Da li biste smeli to da pustite? Pa, naravno da bih smeo. E, sad da vas pitam, šta mislite koliko bi trebalo da mene, vas, kamermana i vlasnika televizije spakuju i uhapse? Već sud otkucao rešenje za branje... Dobro, daćemo prvo kamermana, nema veze, ali... Znači, i mislite da bi neko rekao... Bitno je da je pušteno. Ne bi moglo, gde da pušteno bude? Gde da bude pušteno, doktore? Pa bilo bi vam isključeno sve... Na internetu... Koliko bi trajao kanal? 30 sekundi. Postaje viralno odmah. 30 sekundi bi trajao obrisan kanal, obrisan snimak, obrisano sve. To jedino može da se pusti samo na nacionalnoj frekvenciji zato što odmah ode u etar i zato što ipak velika medijska kuća. Ovde vas, Daniela, mene i kamermana spakovaše, pojede nas mrak u sekundi. Mislite da bi neko reč rekao? Pa prošli bi kod Cvijan. Prvo bi nas odvalili, ne bi nas pustili dok ne kažemo odakle nam snimak. Posle šta bi bilo s nama videli. Šta vi mislite, doktore? Pa kako vi to mislite, kako i državi mi živimo? Ovde, pazite, vi sad govorite o dokazima. Evo, ja znam kakve dokaze posjedujem. Ja glavom garantujem da će to biti tako. Znači, momentalno svima se pleni imovina, ono žuta traka se ograđuje, treba da dokažu poreklo. I ovde nema potrebe, nikakav raskid ugovora, nikakva nacionalizacija, samo krivica osuda, jer je sve stečeno kriminalom i pleni se, zato što sve što je nastalo iz krivičnog dela se pleni. Sad, kažu ljudi, jel te, mnogo pravi partiju, vi kažete, evo, mnogo je marginalac, tako ste rekli, zato što nemam političku partiju. Kako da napravim političku partiju? Ko će da treba novac, jel tako treba? Ko će da nam da novac? Kada ovde 99,9% ljudi je zaradilo nelegalno novac, ja treba sutra da ih uhapsim. Pa ko je lud? Iako je to program najbolji i za vas, i za kamermana, i za Daniela, i za sve redom koji gledaju ovo. Znači, da se vrati ono što su od nas ukrali. Valjda vam trebaju ljudi. A ovde? Razumete, kad su partije, kad demokratska stranka nastajala, bilo je 13 ljudi. Pokret. Evo, pričamo o pokretu. Koji su se sastali i krenuli u nešto. Ovde kod vas došlo, evo, ima pokret Srce, ima pokret Oslobođenje, ovo ono. Hoćete odmah vi, ja i kamerman napravimo pokret. I smo mi sad neke faktore, postao sam neko mudo kad imam pokret, je li tako? Ne. Pokret od tri člana, pa ja uzmem kuma i ženu i napravim pokret. Šta to menja, doktore? Ljudi, kakve više organizacije, kakve sve, pa svaka organizacija, svaka stranka, sve se zasniva na ljudima, je li to tačno? Tačno. Dajte onda ljude, šta ti znaš da radiš? Znači, kad vam neko dođe u emisiju, to vam kažem, ne treba vam samo novac, trebaju vam ljudi, gde su vam ljudi? Mogu? Ja imam saradnike za ono što ja mogu da pokrijem, Ministarstvo pravde. Ja ne mogu pokrijem Ministarstvo zdravlja, nemam pojma o Ministarstvo zdravlja, niti me zanima da se mešam u to. Nađite nekog doktora vaše kapaciteta koji će... Evo ćete vi. Ma nisam ja to kapaciteta, ja sam ovde, ja ću s kamermanom nas kako pojede mrak, neće niko zažaliti za znači, nama. Nego... Pazite, nisam ne, ali čekajte, ko je onda to kapaciteta? Znači, svi se skrivamo, je li Dana Grujičić to kapaciteta? Evo novi ministar u vladi, ostavila sve. Bilo. Čekajte, ostavila sve ljude Zlatibora Lončara. Pa ko je ministar, Zlatibor Lončar ili Dana Grujičić? Mi malo prepričamo o Nebojši Stefanović i Zorane Mihajlović, pa i Zlatibor Lončar nije u vladi, je li tako? Nešto niko ne pominje iz Lokija. Da, eto. Nije, on nije u vladi, ima još nekih tu ministara koji više nisu ministri. Ali pazite, ko je ministar, Lončar ili Dana Grujičić? Dobro. Ako su svi dole čekajte, prvih ljudi... Prvih 100 dana. Čekajte, prvih 100 dana. Čekajte, hoćete mi meni da kažete da vi sad sutra postanete ministar zdravlja i da ćete ostaviti ljude Zlatibora Lončara naravno da neću, nego jednostavno možda žena traži alternativu. Dajte, kakvu alternativu traži? Pa ili imate već unapred valjda spremne ljude? Preuzimate funkciju na džumle? Ne znate ništa, nigde ćete ni staćete. Ja sam rekao, ja znam za Ministarstvo pravde. Ja u Ministarstvo pravde, ja već imam spremne ljude koji idu sa mnom. Ne isključujem znači, da je Dana Grujičić sve, od kafe, kuvarice, u zadnji sekretarice. Rok prihvatila. A nije tačno, znate, od kada se priča da će Dana Grujičić biti. Znate, od kada se priča da će Dana Grujičić biti ministar zdravlja. A nije to tek od juče, znači, nego je ona samo znači, figura. I dalje ostaju sve stare šeme i stare kombinacije. Znači, pazite, mi smo malo pre pominjali priča Velja Nevolja, priča Srđana Ogo, sve to možda prođe u Srbiji sa Zagorkom Dolovac i ovakvim tužiocima.
Znači, vi mene pitate kako funkcioniše taj kriminal. Evo sad ću odmah plastično da vam nacrtam. Odmah ću vam plastično nacrtam. Siniša Mali proda sam sebi svoju firmu i dobije pokriće za pare. Znači, firmu koju osnuje, proda svojoj offshore firmi i eto, odatle imam pokriće za novac. Pa to samo u Srbiji možda i samo kod Zagorke Dolovac će ovakvih tužilaca da prođe. Znači, samo kod ovakvih tužilaca to može proći. Imate drugi slučaj, isto tako sa stanovima, sa nadovanim cenama od 10.000 evra. Ljudi, jeste vi normalni. Ko vam veruje da toliko košta stan 50 metara odatle od infostana, dug 5.000 evra, uzimate stan iste kvadrature za 50.000 evra. Ovdje ga naplaćujete 500.000. Čekajte, smo mi svi maloumni i svi smo budali. Imate drugi slučaj. Evo, Pireus banka, da, kredit, 25 miliona evra. Kao sredstvo obezbeđenja, 3 ara placa u Nišu i 2 poljska WC-a. I naravno, za kanali čovjek firmu, nestanu pare. I tužilaštvo pokrene postupak. I dođe Pireus banka, kaže, ali mi nismo oštećeni. Imali smo sredstvo obezbeđenja. Znači, 3 ara placa i 2 poljska WC-a, što ne može da vredi ni 10.000 evra. Evo, neka vredi 50.000 evra za 25 miliona evra. Kaže, banka nije oštećena. Ko pokriva? Pa ja vas pitam, ko pokriva ako banka propadne? Ko pokriva štedne uloge? A ja vas pitam, ako tako banka nije oštećena i tužilaštvo mrtvo ladno kaže, pa pošto nema oštećenog, nećemo da vodimo postupak. To samo može kod naših tužilaca. Ko pokriva, drugi slučaj, evo, uzeli ste stan na kredit, otplaćujete, preko 50% platite. I ne možete više da platite, aktivira vam se hipoteka, prodaju vam stan u izvršenju za minimalni iznos i još vas terete da pokrijete dug do kraja. Jer niste uspjeli da izmirite ceo iznos kredita koji ste uzeli. Pa onda lud. A ovdje 25 miliona pustiš puj pike tek tako. Pa to samo može kod naših tužilaca. Pazite, evo Mišković, sad plaćamo 30 miliona Miškoviću oštete, je li tako? Pazite, ajde da vidimo Belvil. Kako si ti Miškoviću digao Belvil? Uzao si kredit od Hypo banke 117 miliona evra, je li tako? I podigao si Belvil. A jesi vratio kredit? Pa nisam vratio ni dinara kredita. Čekaj, odete u Hypo banku, pa on je vas oštetio za 117 miliona evra. E, nije. Platio je Jemac. Ko je Jemac? Neki Hans u Luksemburgu. Dao 117 miliona u kešu. A onda odete, proverite dobro ko je taj Jemac, vidite da ta osoba ne postoji. Onda odete kod Miškovića i kažete, izvinite, a ko je taj Hans? Pa ja njega ne poznajem. Aha. I nikom ništa, je li tako? Pa čekajte, odmah hapsite Miškovića. Ne da ga hapsite za neke budalaštine, odmah ga hapsite za kriminal 117 miliona. Jer sve i da postoji taj Hans i da nije pranje love, jasno je na prvo grebanje da je pranje love. On nije knjižio to kao dobit, kao poklon. Što idu ozbiljni porezi? Znate koliko je on desetina miliona evra treba platiti poreza na to? Jer je njemu praktično neko poklonio 117 miliona. On je to knjižio kao kredit i boli govu. Znači, on je, kako god to kreneš u delu, znači dalje za utaju poreza, dalje za pranje novca. Darko Šari, znači investitor Belvila. I samo kod naših takvih tužilaca to sve prolazi, to sve može. Pa novac uvek ostavlja trag, sve to ostaje dokumentovano, sve to ostaje zabeleženo. Ja ne pričam ništa napane, zato što posjeduje materijalne dokaze. Pogledajte, ste vidjeli neka krivičnu prijavu kao što je ova? Ja sam rekao, to nije tako prijava nego rimsko pravo. Znači, ja kad dam, to je beton. Sve dokumentacija, znači prijava ima 45 strana otprilike, ostalo je sve dokazi, prateći materijal, plus šta sve ima na CD-u. I to je samo prvi tom krivične prijave. Znači, protiv? Dokazi su... Samo protiv? Tako je. Ima tu još jedan, mislim, ima tu, ali da ne ulazim. Pa čekajte malo. Sam puštao, bre, kako je kriminal opljačkan Darko Šarić, kako je prao pare preko Telekoma. Mislim, govorili smo u svim tim ranijima, ja za sve što govorim imam dokaze. Sad vi mene pitate kako to dokazati, vrlo jednostavno. Znači, krenemo od toga poreklo imovine. Sad zamislite ovako, znači što oni rade, maznuli su milion evra, vi sad ukradete to milion evra i sad nećete držati na svoje ime ništa, tako, nego date tašti. Znači, odmah provjeramo celu, bre, sve živo provjeramo, širu familiju, švalerke, sve redom. Odakle vaše tašti milion evra? Odakle vašoj tašti milion evra? Sad ste da ste zaboli neku funkciju pa sklonili. Znate kako ide taj kriminal? Evo, sad ću vam dam na jednom plastičnom primjeru. Vi postanete ministar zdravlja. I zategnete situaciju. Evo, ćete tako da uradite. I ne zaključujete nikakve poslove. Sad imate ogroman broj firmi koji posluju sa Fondom za zdravstvo. 3,5 milijarde budžet. Nema nikakvih novih poslova, ugovora. Svi pišete, gledaju kako dođu u Duisburgije i nećete ni sa kim da se vidite, ni sa kim ne pijete kafu, samo odbijate. Zajeban ministar novi, ne možeš mu prići, ili tako? I onda nađe se neko i kaže, idi, javi se vidovitoj Zorki. Ona gleda u kuglu, ona će ti pomogne. A Zorki dođeš i kažeš, vidi svima koji dođu, kaže, idi kupi stana. Pre toga ste ovdje sad na Zrenjaninu, ovdje negdje u Sputnu, u nekoj ledini, onako prigradskom naselju, zaboli 10 zgrada. Po 50 stanova svaka, u izgradnju. Kupili plac i krećete da gradite. Dođu, znači, kod vas, dođu kod Zorke i kažu, kako bre da mi krene posao, poslao me neki čovjek, baš neki posrednik. A ona kaže,
kupi stan u toj zgradi. Dobro, odeš, kupiš, prvi čovjek već neki uhodan prođe, kupiš gajbu. Koliko košta stan? 10.000 evra kvadrat. Brate, mili, pa ovo je selendra, kao, toliko ti košta stan. Kupiš stan, odmah te krene, pravo bila vidovita zorka, odmah kreću ugovori sa Ministarstvom zdravlja. Nigde veze s vama, doktore, niko vas nije vidio, niko vam nije dao dinara. Niko. Ali krene. Sad vi kad vidite koliko to ide, pa polako, kupit ćeš ti garažu, kupit ćeš i vikendicu, kupit ćeš i gliser, kupit ćeš svašta još nešto da te ja ošušujem, vidim ja koliko ti zarađuješ. E, tako se nabijaju cene kvadrata, tako se pere lova, tako se uzima reke, tako se sve to naplaći. Pa vi mislite stvarno da neko može nešto da posluje u ovoj državi? Vi ste legaliste, to znam, pratio sam. I vi kažete, aj, ako je čovjek platio porez. Hajde da vidimo zašto je ko platio porez, bre. Čekajte, ljudi, zašto taj nešto roaming uzme 4,5 milijarde svakog mjeseca od Telekoma? Zašto Krle uzima 1,5 milijuna dinara svaki dan, dnevno? Za kakvu uslugu? Da vidimo, ne znam, Aseku, Igor Brnebi, zašto uzme 50 miliona ili Kokeza ili Neša Roaming iz Enetela, zašto uzmu po 50 miliona evra za softver? I kad vi otvorite i vidite, znači da inženjer koji piše softver zaradi, znači napiše ga za 50.000 evra, a da on vama kasnije preproda za 50 miliona evra. Pa sad ja vas da pitam, je li to kriminal? Je li to kriminal? Samo mi recite. E, zato treba sve ono što ja kažem. Jer, vidite, mi se razlikujemo u mnogim pitanjima, je li tako? Imamo možda različite stavove, Kosovu, o krizi u Ukrajini, o međunarodnoj politici, da li treba u Europsku uniju, ne treba, vi ste levica ili ne znam ja šta ste, volite teoriju, znači, bavili ste se time. Ali možemo li da se složimo mi oko nečega, doktore? Da li možemo mi da se složimo da ova vlast ne valja i da mora hitno da se menja? Da. Dobro, možemo. Da li možemo da se složimo da treba da živimo u državi u kojoj postoji pravda i pravna izvestnost? Da. Ako neko zgazi nekoga na pešačkom prelazu, da se zna koliko će da ide. Ne, ako, ne znam, ako je neki Dikić da dobije 5 godina, ako je sin Željka Mitrovića dobije 11 meseci na nogice. Da. Da li možemo da se složimo da treba da bude, ako ne znam, neko padne sa 3 grama i da je to nenormalno i da robija 2 godine, a neko sa 20 kila napiše oportunitet sa Ljubivojem Đorđevićem, potpiše, samo plati, ne leži ni dana zatvor. Da. Da je to ludilo. Znači, ako Čeda može zima i Biljana Srbljanović za lične potrebe, onda svako ko ima 3 grama, to je za lične potrebe. Znači, da to bude pravda ista za sve. Znači, ako si, ne znam, ukro 100 miliona, da ideš na ozbiljnu robiju, a ne da se izvučeš ovde, jer možeš da potkupiš, a ako si neki vendim, da obiješ trafiku, dobiješ, ukradeš 350 evra ukupne štete i dobiješ 4,5 godine zatvora, evo, nedavno doneta presuda. Znači, taka država nema nam sreće. Da li oko toga možemo se složiti? Možemo. Odlično. Znači, vidite da ima i tekako nečega što nas spaja. Naravno. Znači, nama treba, znači, da se takvi pojedinci skupe. Znači, oko tog najmanjeg cilja, lako ćemo mi kasnije da gledamo razlike. Znači, da zamenimo ovu vlast i da donesemo pravdu. Jer ovde je narod gladan pravde. Nije gladan prava. Gladan je pravdi. Hoće da bude isto i Dikiću, i Nogu, i kamermanu, i bilo kome. I beskućniku, i milijarderu. Znači, da bude pravda ista za sve. Znači, da dobro odlepiš. Ne ono pravda je slepa, pa ko Zagorka Dolovac da ne vidiš kriminal. Nego, dobro, brate, da bude ni po babu, ni po stričima. Ne znam koliko će biti dobro kamermano ako bude pravde, ali pravda mora za sve da bude. Tako je. E, sad da vas pravda pita, kako to? Države i gradove. Znači, nije da narod neće da menja, nego nema za koga, ljudi. Znači, ne može stara vlast da se vrati. Nema šanse. Neće. Ljudi već su bili na vlasti, nema šanse da se desi da se oni vrati. Znači, ne znači da nema pojedinaca u Demokratskoj stranci. Na primjer, čiji ste vi član. I mogu kao pojedinci, ali ne mogu ljudi koji su već bili na funkcijama. Nama suporno natura, znači, takva. Znači, ili neka izmišljena opozicija, ko ne znam, Milica Zavetnica u Skupštini koja kaže, ne znam, Vučiću, vama je teže nego knezu Lazaru. On je s desne strane. Da, nemojmo sad nespretni, malo uzijama. Čekajte malo, a vi koga imate sa desne strane? Ili ne znam, Boško Obradović kome Vučić skuplja potpise. Dobro. Pa čekajte malo, ljudi. Znači, neće ljudi, zato se ne menja vlast, zato što niko ne želi da menja. Tek tako bagatelisao ljude koji su i na svojoj koži osetili opozicioni staž. Koji? A poput Boško Obradovića, zar nije? Što, nije tačno da mu Aleksandar Vučić sredio potpise? Evo, pitajte kako dođe Mišić. Aj, postavite mu to pitanje. Postavite mu to pitanje. Evo, zapisaću. Zapišite to pitanje. E, pazite, znači, ima ljudi i tekako da se skupimo i da se vidi. Evo, vi kažete niste za ministra zdravlja. Za šta ste, doktore? Šta biste vi mogli da uradite u Srbiji? Žrtvujete se 18 meseci. Žrtvujete se i kažete, bit će tako, makar ja nemam glave na ramenima. I tehnička vlada, novi ljudi, nema tu mnogo filozofije. Vi kao ministar zdravlja ne trebate izmišljati kule i gradove. Znate šta treba da se uradi? Revizija. Znate, kao da ste kupili neku firmu, podvučemo crtu da vidimo mi šta su prava obaveze, šta mi imamo tereta.
koje ugovore, šta smo imali od imovine, kome smo kada prodali i otuđili. I da se sve to javno objavi. E tad narod kad bude video za te softvere koje smo pričali, za te fakture Mesh Roaminga, sve javno da se objavi. Pa da vidimo od Fijata do aerodroma Beograd. Ja možda nisam za ministra zdravlja, ali, pa da, ali mislim da, izađu... da sam dovoljno sposoban da nađem ljude koji bi bili okay, sposobni za tu funkciju. Ja nisam sujetan da sada ja za sebe jurim s funkcije, znam ljude koji bi mogli da obavljaju tu funkciju. Znači, svako bi mogao da uradi reviziju i da objavimo što su to tajni ugovori, zašto mi ne vidimo sve te ugovore. I da vidimo, znači, kad bi narod video kakve se tu pare mlate. Znate da sam ja za transparentnost potpuno. Pa, znači, šta mislite kako bi ljudi reagovali koji ne mogu da prežive sa ovim ludačkim cenama? Znači, ne mogu da sastave kraj s krajem ovi milijarde mlate. Sve ovde kriminal. Znači, zato nas i plaše ratovima, izmišljaju razne gluposti i sve, znači, ćuti, isprepadaju ljude i ostalo. A sve da bi se pokrio razmere njihovog kriminala. Idemo dalje. Šta nam još treba? Čišćenje pravosuđa. Ovo pravosuđe, ako ostane, džabe ko je na vlasti. Ovo je ogrezlo u kriminal i nikad ništa nećemo rešiti. Ja sam objavio presudu Narodnog suda pravde. Dao model kako pravosuđe može da se očisti. I na kraju da se uvede obavezna izjava. Znači, što je prirodno i normalno, samo lopov, lažov i prevarant neće garantovati to što piše. Ja ovo što pričam kod vas u emisiji, evo ja ću sada stavim pod puno moralno materijalno krivičnom odgovornošću. Svako može da me tuži i bez toga što ja kažem, pa što me niko ne tuži. A ja garantujem glavom svojom, ako jedna reč od ovoga što sam rekao nije tačna, sam ću da se obesim na Terazijama. Pa ljudi, nemojte, molim vas. Nemojte lustere i Terazije i bešenje, pa molim vas. Moramo... I pazite, evo ja vas pitam, zašto nikad niko nije organizovao emisiju da pričamo samo o tome? Da neki dođu drugi gosti da debatuju. Toliko pravnika ima, nikad niko nije rekao da ta izjava je nemoguća, da je nemoguće srediti pravosuđe na način na koji pričali sam ja objasnio. Izjavi i u bezostručavanja i u Narodnog suda pravde. Ali a to su prave teme za političare. Pustite šta je rekao Velja Nevolja i ostalo. Šta Vučić planira da uradi? Idemo na reklame. Idemo na reklame, a onda finale emisije bezostručavanja. Bez ustručavanja. Dobro večer, dobrodošli u moj novi video. Ovako počinje Baka Prase svaki svoj video, pa hajmo malo o njemu. Žao mi, dečka, stvarno je, ugašen mu je kanal, sad mu je vraćen, ugašen mu je Instagram, po komentarima vidim, on je neki sada opozicioni lider, vi ste to komentarisali, njegov sukob sa Željkom Mitrovićem. Šta je, kako vi to komentarišete? Dobro, ja sam na mom kanalu već snimio i obrazložio sve to. On ima u tom sukobu, prvo treba reći zašto je nastao sukob. Nastao je sukob zbog 10.000 evra, koliko su oni trebali po ugovoru da mu isplate. Sava Terzić i Željko Mitrović, kao suvlasnici firme Globatel, on je odradio uslugu reklamiranja, jer može da uđe u populaciju u koju Pink ne može da uđe. I oni nisu odlučili da ispoštuju ugovornu obavezu. I to je praksa kako posluje i Sava Terzić i Željko Mitrović. Ja ti platim koliko ja smatram da ti vrediš i koliko smatram da je tebi dovoljno, koga briga za ugovor. Ja, ovde su naletili na dečka koji je očito bio dovoljno mlad i lud da se zaleti na Željka Mitrovića i u tom sukobu jedni i drugi su imali, jel te, posledice, ja mislim da su teže posledice za Mitrovića, naročito dugoročne, a Baka Prase je bio ostao bez YouTube kanala. Ja sam odmah izašao i rekao, glavom garantujem, tri načina na koji Baka Prase može da vrati kanal, to sam obrazložio u svojim emisijama, nisam rekao da postoji četvrti način. A to je da se dogovore i da Željko Mitrović povuče strajkovi i da može da se vrati kanal. Koliko vidim, evo, pred ovu emisiju da je njemu vraćen YouTube kanal i verujem i očekujem da će Bogdan Ilić izaći u javnost i reći na koji način je vratio kanal, da li se dogovorio eventualno sa Željkom Mitrovićem. Sumnjate da se dogovorio? Ne sumnjam ja ništa. Znači, ali razumemo. Postoje taj ja način. Ja sam ništa. U nekim svojim izjavama govorio da meni isto taj crv sumnje da je sukob zbog para i čim je nešto zbog para, moguće i dogovor. Nemojmo da se zalećemo ali sada, znači ali da je dečko hrabar, da je govori čekajte. Ono što drugi nisu smeli, dečko hoće svoje. Postoje. Znači, ko će svoje? Ne, upravo je. Baka Prase je upravo. On će svoje pare. On nije političar da bi hteo nešto više. Apsolutno. Znači, i legitimno je sa njegove strane da izađe i da kaže, ljudi, ja sam se dogovorio, Željko Mitrović mi platio 50.000 evra. I sa drugima se Bogdan Ilić obračunao na sličan način. Dakle, i to je legitimno pravo. Ja pravo vam kažem, ja sam rekao, ja se nisam bavio Brakom Prasetom. Dakle, Baka Prase ušao na moj teren. To, kad ja govorim o Željku Mitroviću i Savi Terziću, mnogo godina, pa ja sam 2017. pravio protest ispred Pinka. Znači,
Ne znam da li se Baka Pras uopšte bavio YouTube-om tada, možda je počinio da se bavi YouTube-om tada, ali ja i dalje sam, znači, protiv Željka Mitrovića, govorim o Savi Trežiću isto tako, znači, poprilično puno kapacitetima. Ali Baka Pras ima pristup populaciji koji ni, političari ne mogu da dobiju. Nije to sporno, znači, on je odličan onaj, i film uradio Željku Mitroviću, i odličan onaj, onu pesmu, i sve to stoji, kažem vam, očekujem, i ja verujem, ako se dogovorio da će dečko izaći reći da se dogovorio, što je to njegovo legitimno pravo. Znači, on je bio borac protiv Pinka, eto tih mjesec dana, koliko je to trajalo, istero je svoj problem i hvala, doviđenja, vraća se i bavi se onim čime se i bravi. Ne? Pa i ako nije, opet će izaći reći da ja sam vratio svoj YouTube kanal na taj i taj način. Znači, ne treba očekivati sad od Bogdana Ilića da vodi bitke, ne znam ni ja za koga. On je čovjek vodio svoju bitku. Znači, on je čovjek vodio svoju bitku, ja sam podržao, ponavljam, zato što je ušao na moj teren pod broj 1, pod broj 2, zato što stvarno jeste u pravu, jer ja znam kako ta mafija funkcioniše. I zato sam se bavio tom tematikom. I negde sam i zaključio bavljanje, jer sam već rekao sve što sam imao i ono što, onim vicem koji sam ispričao, znate, kad dečko u pritvoru, baka ga zove i kaže, jao, sinko, gde si tamo, znači, mama i tata ti u Holandiji, a trebaš mi da uzorem njivu. Koju baku njivu, pa onu našu, joj, nemoj tu baku njivu, tu sam, a terete ga za oružanu pljačku, tu sam sakrio ovo zbog čega me drže i plen i ovaj sredstvo izvršenja. Prekinu razgovor, pošto se naravno slušaju razgovor i sve, dođe sutradan, u stvari posle 7 dana se ponovo čuje s bakom i ona mu priča, kaže, jao, sinko, odmah sutradan došla policija sa mehanizacijom, celu su njivu prekopali i preorali. Ali na svu sreću nisu ništa našli. Smeje se unuk i kaže, e, bako, kaže, ja sam ti odavde pomogao koliko sam mogao, naravno, nema ničega tamo. Ti sad nađi da ti neko obavi lakši deo posla i da poseje. Mislim da sam iscrpeo tu temu, a svakako zanimljivo bit će ovaj, i ako se dogovorio upravo zbog mog bavljanja, znači u tri emisije koliko sam posvetio tome slučaju, pojačana je njegova pregovaračka pozicija. Vidjet ćemo, naravno, ja niti prejudiciram bilo kakve zaključke, niti smatram da je to bilo šta sporno. Znači, problem je nastao zato što je dečko odradio svoj deo posla i nije dobio svoje zarađene pare. I dobro. To je to. Dovoljno po mom mišljenju, čak je trebao da dobio još i više para. Da. Sigurno veći profit doneo ovim bitangama. Christopher Hill u Beogradu. Christopher Hill je savršeno pokazao da je on kolonijalni upravnik Srbije. Amerikanci su, ja mislim, i najviše demaskirali Vučića. Prvo, setite se Trumpove administracije. Koliko su ugolili Aleksandra Vučića. Znači, kada Grenell kaže, ja neću da komentarišem što Vučić izjavljuje za srpske medije. Znači, drugim rečima treba je da kaže, pa on čovjek laže srpske medije, to mi je rekao da mora da laže svoj narod. Pa, setite se Hoklice na koju ga je Trump smestio, kako je pokazao gde mu je mesto. Pazite, Vučić je 2016. Znači, odmah kad je Trump pobedio izbore, znao da mora da završi na Hoklici. To mu je tad rečeno. I on je morao to da prođe u ovoj formi u kojoj je prošao. To je prosto jasno. Ne zna dobro Vučić zbog čega je to se desilo i zašto je tako prošao. Ali su oni jasno ogolili kako su stvari na globalnom nivou tretira Vučić. Mi to sad vidimo ovo iz Bratislave da neće niko s njim da stoji da razgovara. Kad je on slina, što bi neko pričao s njima. Ti pričaš sa pomoćnikom pomoćnika, nekim Escobarom. Pazite, Escobarom koga su Željko Mitrović i Beba Popović ovde pre 20 godina predstavljali kao šefa mafije. Kome su podvodili pevačice i voditeljke. E tome Escobaru, koga ti plaćaš, koji nas kao plaći da treba, ne znam, da priznamo Kosovo, da imamo neke ultimatume, a ti ga plaćaš, ti kao njega primaš. Pa ljudi, jeste vi normalni. Meni bi ga primio Domar Jovica. Domar Jovica bi primio Escobara. A što se tiče Christophera Hilla, pa on čovjek, znači, jasno je pokazao ko je gazda. Znači, ogolio je Vučića do kraja. Zato je Vučić i to lično ne Brnabićka Kosovo ministri. Zato što je potpuno izgubio kredibilitet, vidi se da se ne pita. Zato je on morao da pročita ta imena. Jer kaže Vučić neću gej paradu. Jer kaže Brnabić da neće biti gej parada. Jer kaže naš sud da je zabranjena gej parada. Izađe Christopher Hill, kaže bit će parada i parada bude održana. Jer ja govorim godinama, Spaso Vulović, novi direktor policije. Guraju ga Amerikanci, drže ga oni. Još otkako je ubio Zvezdana, ovo Bože, Mileta Lukovića i Dušana Spasovića. Ko je sad kandidat glavni za direktora policije? Spaso Vulović. Potpišu sad u Ujedinjenim nacijama sporazum, jel te, naš Selaković sa Ministarstvom spoljnih poslova Rusije, izađe Hill, kaže šta su to potpisali, odmah trče da mu pokažu šta su potpisali. A ko se pita onda u Srbiji? Hill. A znate zašto se to tako projavljuje i pokazuje? To je pokazna vežba. I ja sam pričao tu priču u jednom drugom kontekstu ranije, evo sad ću je ponoviti u ovome kontekstu. Kad su Čečeni 90. godina preuzimali podzemlje u Moskvi, i sad kad su reketirali, jel te, razne biznismene, šta su radili? Nađu beskućnika. Srede ga. Okupaju ga, ošišaju ga, obuku ga.
iznajmio mu hotel, luksuzan apartman da živi, daje mu dobra kola, daje mu lovu da ima. I jedno 3-4 mjeseca tako da se on privikne na taj novi položaj i status, da pomisli da ga je krenulo u životu. E, ti si dobio sad da vodiš neku našu firmu, tu ćeš biti direktor, i on čovjek se stvarno uživi u tu ulogu. Jedan dan mu dođu i kažu, ima jedan sastanak. Treba da odeš da predstavljaš naše interese na tom sastanku i to će biti jedan ćelavi, on će da traži da mu svi plate deo profita. Ti kad on kaže skoči bre, opsuj ga i reci bre ne možeš, ne dam ti. Jer ako to ne uradiš, ako mi budemo morali im plaćamo pa mi ćemo morati da srežemo troškove, ostaćeš bez svega. I on kaže da ostane bez svega, idem na sastanak, reću. I stvarno dođu, tu sede direktori i vlasnici raznih kompanija i dolazi, jel te, jedan čečenski kriminalac i kaže, sad vi morate svi da nam plaćate 40% reketa na prihode vaše. I on skoči, naš nesrećni glavni junak, kaže, ma ko si bre, ti teraj se bre, ja tebi da plaćam neću. I izvadi mač i oseče mu glavu. I okrene se prema ostalima i kaže, jel ima još neko nešto da kaže? Svi kažu, plaćamo, nema niko ništa da se buni. E, to vam je pokazna vežba. Kad Christopher Hill javno isponižava Istambura, Vučića, Brnabićku i ostale, kad ona govori o formiranju vlade, iza nje stoji Christopher Hill, kakva je to poruka narodu? Brate, šta radi Vučić i Brnabićki? Joj, ima čuti, brate, ne te lasa. I kad njih tako razlači, ponižava, šta tek nama može da uradi? To je kao taj Čečen, znači. I taj slučaj sa tim beskućnikom. Ali mi nismo Čečeni, pa mi smo na ponižavanje jako... Pa ne, ja znam, da vidjet ćemo. Pazite, jako osjetljivo. 2011. godine u Libiji, ja sam objavio tweet o tome, vrlo zanimljivo. Isto se zove Christopher, američki ambasador. Libijci su bili iznervirani kad je izašao neki podrugni film ili šalji film, ili mislim kakav god, film koji vređa proroka Muhameda. Mm-hmm. I povredio je njihova verska očesjanja i oni su kidnapovali američkog ambasadora istog imena, vrlo zanimljivo, Christopher. Mučili su ga, silovali ga, prebili ga i ubili ga. Samo zato što je objavljen film. Pazite, taj čovjek nije objavio film, nije učestvovao u snimanju filma, nema nikakve veze sa filmom, ali je to platio glavu. Sad zamislite da je u Libiji on, ne znam, formirao vladu, ponižavao, drdo ih i tero ih da organizuju gej paradu i ne znam, sve ostalo. Da priznaju deo svoje teritorije za nezavisan, kako bi prošao. Šta bi mi onda Christopheru Hillu trebali da radimo? Ne znam, kako da ga čerečimo i na šta da ga nabijam. Dobro, kad sam već pustio jedan takav tweet, znate šta je bilo zanimljivo? Niko ne sme da lajkuje. I onda sam morao da objavim i kažem, ljudi, za lajk ne hapsi VTK. Znači, do sad niko nije uhapšen. Koliko ima oni koji se busaju da su rusofili, nacionalisti, da ovo, da ono, niko ne sme. Zašto? Zato što svako na političkoj sceni računa da ga Christopher Hill sutra postavi na neko mesto. Ja ne računam, ne očekujem, nemam naveru i zato nemam problem da se dekališem šta mislim o Christopheru Hillu. Kosovo. A, šta Kosovo? Evo, Vučić, odnosno Brnabićka, potpisali su tako tri nova sporazuma. Svi kažu Vučić odstupa od Kosova da bi izbjegao uvođenje sankcije Rusije. Ljudi, opet kažem, šta radi, šta kaže Vučić, koga briga? Pa on 10 godina izdaje Kosovo. Znači 10 godina izdaje posle briselskih sporazuma. Pa sve je predao, šta više mi očekujemo. Znate šta je čin priznanja? Kaže, kažu ljudi, naš, imamo uslov, šta je rekao ovo zadnje za ovog nesrećnog Escobara što ga je pomenuo, do februara da priznate Kosovo. Nama niko osim njega ne traži da priznamo Kosovo. Koga boli ovo da li je Srbija priznala Kosovo? Sad bi vam Bokan rekao... Pozite Bokana, ko plaća Bokana? 10 godina govore Vučić će priznati Kosovo, Vučić će priznati Kosovo. A zar nije priznao? Čekajte, molim vas. Kosovo. Kako nije priznao? Kažu, kako je Amerika priznala Kinu? Kažu, doktore, februara će uvesti sankcije Rusiji, nije uvesti sankcije Rusiji. Bokan je u pravu. Niti je ovaj priznao Kosovo. Kako nije priznao? U svo dužno poštovanje, što znači, šta je čin priznanja? Čim sedite i razgovarate sa nekim? Čim potpisujete međudržavni sporazum sa nekim? Znači. To je čin priznanja. A ne mora da znači. Pazite, pa i Tuđmanovi izaslanici su sedeli sa izaslanicima Republike Srpske Krajine. A kako je bila Srpska Krajina? Da li je u Kninu bila sedište neke ambasade? Nije. Pa čega, nemojte onda da poredite babe i žabe. A još gore, znači, i bez nečijeg priznanja, Zagreb centralni je pregovarao sa Kninom. Ali dakle, nije sporno, uz međusobno mi smo pregovarali u Rambujevu, prisustvo. Mi smo pregovarali u Rambujevu sa kosovskim Albancima. A nikad se nisu sastali. Nema veze, ali se vodila pregovori. Zato što su oni izbjegli da... Zato što je delegacija Albanaca odbila da ima direktne razgovore, nego su insistirali na razgovoru preko posrednika. Je li tako bilo? Jeste. Dobro, pa i 2006. smo pregovarali. Znači, nije sporno. Opet, kakva je forma pregovora? Vi ovdje razgovarate u Evropskoj uniji, je li tako? S Edijem Ramom, koji je nesporno predstavlja suverenu državu, Albaniju. Vi kao predsjednik vlade i Albin Kuti u kom svojstvu?
sa sve zastavom Kosova iza. Pa to se nije predešavalo. Znači, sjećate se, da je pre bila zvezdica. Kosova sa zvezdicom. I onda smo se tad smijali toj zvezdici. Pa i ta zvezdica ispade, znate kakav stub i svetionik u odnosu na, recimo, ovo. Da ne govorim što su ljudi komentarisali rezoluciju 1244 i vojno-tehnički sporazum u Kumanovu, koji su te grdosija za ovo danas. Znači, Aleksandar Vučić je sve predao. Sve atribute državnosti je predao. Ugasio on srpske institucije, jeste. Ugasio sudstvo, ugasio zdravstvo, ugasio lokalne samouprave, natero sve njih idu na izbore, natero idu u kosovsku vladu, i o čemu on priča. Znači, šta je još to Aleksandar Vučić treba da uradi? Znači, uopšte niko nama ne traži. Prvo, Kosovo ne može da uđe u Ujedinjene nacije, ne zbog nas, nego zbog Rusije. Kao pravnik, valjda znate šta znači priznavanje država. Evo, odmah da vam kažem. Jugoslavija je priznala Hrvatsku tek posle Dejtonskog sporazuma, kao i Bosnu. U međunarodnom pravu, kada nastaje neka država u međunarodnom pravu? Da li činom priznanja ili čin priznanja ima deklarativno, ne konstitutivno dejstvo? Ima deklarativno dejstvo. Tako je. Znači, da li kosovski Albanci imaju neku teritoriju i vrše neku vlast? Da. Na toj teritoriji, tako je. Da li oni, znači, nesmetano zastanuju? Dobro, oni imaju državu, ali mi ne priznajemo. Da li ih ne priznajemo? Čekajte, vi mislite da treba Evropska unija i sporazum ovaj sad o ličnim kartama? Da li kosovski Albanci s tim ličnim kartama i svojim dokumentima negde mogu dobro? Ne mogu. Mogu samo u Srbiji da budu. Znači, Evropsku uniju boli uvo za taj sporazum, konkretno. Vi zaista mislite da njima treba, znači, sporazum o ličnim kartama, da oni hoće? Pa oni da hoće kosovske Albance da mogu da putuju, oni bi im dali beli Schengen. Pa nisu ludi, oni su ušli u sve to da je ostavili njih na Kosovu, zato što više ne mogu da plaćaju readmisiju 90-ih kosovskih Albanaca Srbije. Ne znaju šta da rade sa problemom. Pogledajte sad najezdu o kojoj govori Faraž u Velikoj Britaniji kriminalaca iz Albanije i sa Kosova. Etničkih Albanaca, bez obzira odakle su. Znači, oni ne žele njih tamo. Znači, niti ih zanima za taj sporazum. Taj sporazum je isključivo, znači, za ovde i ovdašnje okvire. Da bi oni mogli da dođe, jer smo rekli da nam fali radna snaga, pa oni će da budu ta radna snaga koja dolazi. Jel' tako? Tako je. Znači, stalno pričamo o pogrešnim temama. Open Balkan, oni se mogu zaposliti sada, Albanci iz Albanije, ovde mogu da rade bez problema. Stalno pričamo o tim pogrešnim temama. Prvo, dole njih nema ni 600.000. Oni su pobjegli, dole neće niko da živi. Drugo, i oni cvrče. Svakog grama droge koji prodaju, pa najveći tal uzimaju Amerikanci i plaćaju Amerikancima. Nema perspektive, totalni je haos dole. Čemu mi pričamo? Koliko mi poznajemo situaciju i društvo tamo? Znači, ako mislite da su oni zadovoljni, srećni, sve ovde ključ imovina. Znači, sve ključ imovina. 80% Kosova je u vlasništvu Srba. Da li privatnih lica, da li crkve, da li naše preduzeće, da li države Srbije. Vi ste, jel tako, rekli jednom prilikom, ali oni 20 godina to, jel te, obrađuju, čuvaju, održavaju i stekli su pravo na održaj. E, taj kojem je to rekao vas je loše posavetovao. Jer znate šta je neophodno za održaj? Svest o tome da je to vaše. Znači, svest o tome da je to vaše. Da ste vi u ličnoj zabludi, da zaista mislite da je to vaše. A ovde ne možete, pa nemaju. Evo sad, ovaj studio, ja dođem sad, uzmem štanglu, izudaram vas i vlasnika televizije, izbacim vas i kažem, ovo je sad moje i održavam. 20 godina održavate, plaćate poreze, radite i sve je to... Tako je, ali nije zato što ja znam da to nije moje. Čekajte, gledali ste tu emisiju gde sam rekao, valjda postoji neki proces privatizacije na Kosovu. Nema, ništa nisam privatizovali. Ima, sad ću vam objasniti, ali nije to održaj, gospodine Dikić. Kako nije? Pa nije održaj. Pazite. Kad smo kod vlasništva. Evo, vi ste sve prodali Albanci na Kosovu. Imate, ne, to je drugo pitanje. To nisu stekli održajem, to su stekli kupovinom. Znaš te šta rade? Ne, prodajom. Oni su prodali inostranom partneru. Sačekajte. Dođu u srpsko selo, kupe tri kuće i kupe njive, je li tako? E onda vremenom poruše ostale kuće da se ukloni trag i sad kao prazna njiva i ja zauzmem i tu njivu, ne znam kao čija je šator i to obrađujem i 20 godina sam je obrađivao i to sam stekao održaj. Pa nije tako, zato što imaš tu svest i znaš da to nije tvoje. Zato to ne može da bude nikada stečen održaj. Hiljadu godina da to radi. Ja sam u toj emisiji rekao čije Hotel Grand, čije... Sad ću vam objasniti. Dakle, kako ide Telekom, šta je suština oko Kosova i Metohije? Skijališta, hoteli... Sad ću da vam kažem, sve je oko imovine. Znači, kako su rekli stranci, pošto vi sad ne možete vršiti ovde vlast, sad imate imovinu koja vredi 10 miliona evra, pa i onako ne možeš da vršiš vlast, evo ti 500.000, 250.000 za to. I to je 20 godina u bescenje prodavano za masne talove naših političara. Znači, njima odgovara, neću mi da prodajemo, nego ćemo da ovlastimo Agenciju za privatizaciju na Kosovu i uz naš amin i sva je ključ oko imovine da se ta imovina otuđi. To je ogromna imovina. Znači, nije već otuđena. Pa jeste, mestiču, ali nije sve otuđeno za novac. Drugo, sve je iz krivičnog dela, jer ne možete vi da otuđite nešto što vredi 100 miliona za 10 miliona. I tu je neko uzeo mito. Čim je uzeo mito, šta je mito? Krivično delo. Znači, kad je neki Ivica Dačić, Boris Tadić, Aleksandar Vučić, bilo koji političar, mislim, i nižeg nivoa, uzeo, stavio sebi kovertu, to je bilo krivično delo. Sve što je urađeno iz krivičnog dela je ništavo.
I pleni se. Tako da svi ti ugovori padaju krivičnim postupkom i osuđujućim presudama protiv naših političara. Znači, zašto je potrebno proglasiti okupaciju Kosova i Metohije? Zato što kad je nešto okupirano, vi imate pravo da potražujete štetu. Znači, to što si ti uzurpirao, što si obrađivao, što si eksploatisao privredna dobra, rude, energente, ti moraš to da mi platiš. Sutra mogu Amerikanci da kažu, je, vidi, sad smo sve izvukli, boli nas uvo, evo nazad Srbiji i Kosovo. A pošto nije bilo okupacija, ne moramo ništa da nadoknadimo ili platimo. Sve što smo zadužili ostaje da vi vraćate te dugove. Ako je okupacija, to je problem. A ne možete vi jednostrano da proglasite da je nešto okupirano? Sve dužno poštovanje, ali kako ne možete? Čije Kosovo? Naše jeste. Pa dobro, ali ko će priznati? Koji sud će priznati vašu argumentaciju da je to bilo okupirano? Ništa se vi ne sekirajte. Znači, imate mogućnost to da potražujete, što je prirodno i normalno. Pred ne priznajete nikakve dugove. Pa lepo, kako pred kim? Pa pred kim, valjda mora neki, ako su Amerikanci kupili neka preduzeća na kupili? Kosovu. Pa krivicu poznaje i američki sud. Znate, nije to radila američka država. Vi kad gledate Christophera Hilla, znači, ja bih ga šutnu nogom u dupe i proglasio personalnom ratu. I svi kažu, jao, bombardovaće nas Amerikanci. Čekajte, ko je Christopher Hill? Vi mislite da je on zaista Amerika? Pod broj jedan, većina Amerike se ne slaže sa tim što on radi. Drugo, mislite da on nema privatne kombinacije interesa? A naravno, kao i svaki ambasador koji je došao ovde od Montgomerya do njega sigurno ima. Kad Madeleine Albright i njena familija uzme telekomunikacije, kad Wesley Clark uzme ovo, kad Gelbart uzme ono, kad uzmu Trepču i sve ostalo, tu uzela američka država, tu ide u američki budžet, pa ne ide. A mislite da i oni ne znaju da su... A mislite da će američki sud to vratiti Srbiji, a neće ostaviti Wesley Clarku i Madeleine Albright? Otkud vi znate da neće? Evo ja vas da pitam, iskustvo kaže da neće. Kad je pokrenut neki postupak? Mislite da oni nisu alergični na kriminal i korupciju? Svoju. Je li tako? Mislite da su pošteni, ne znam, Ursula von der Leyen... Pa znamo kako se odnose prema svojim vojnicima kada oni čine neke zločine, kada su oni odgovaraju pred svojim sudom. Pa kako prema ratnim zločinima, tako i prema krivičnim delima. To je drugo država, ali drugo je, znači, morate shvatiti da se sve dosta promenio. Znači, Amerika danas, Amerika pre 20 godina nije ni približno ista. Drugo, vidite kolika je unutrašnja tenzija u Americi. Znači, isto to i mi. Gde niko ne glasa za Vučića, gde niko ne glasa za ove političare, oni nam drže vlast. Uzurpirali su nam državu, pa tako uzurpirana je Amerika. Sad imamo najnoviji slučaj u Brazilu. Znači, narod glasa za Bolsonara, ali oni proglašavaju pobedu Lule. Znači, celom svetu su elite otuđile vlast od naroda. Znači, svugde je problem otuđenih elita i ogromnog kriminala. Što bi rekao Erdogan sad na ovom govoru o Jedinim nacijama, pa nije normalan svet da 26 porodica drži 50% svetskog bogatstva. Se slažete sa tim da to nije normalno? Ako je tako, nije kako, normalno. Kako može 26 porodica da drži 50% resursa planete i bogatstva planete? Znači, a nas ostalih 6 milijardi koliko nas ima, znam, da držimo 50%. Turčino, ne verujem. Pa čekajte malo. Iz znači, zatoga, ali ako je tako... To znači da nešto debelo nije u redu s ovim svetom. Jel' tako? Za Kosovo i Metohiju, znači prosto... Menjali se svet na Kosovo ili se... A ovaj čovek je izdao, izvinjavam se, znači da još jedno potenciram. Aleksandar Vučić, ja znam da je to vaš stav. Znači, ja znam da je to vaš stav. Aleksandar Vučić je izdao već odavno Kosovo i Metohiju. Mi o čemu da se nadamo? Samo ko prima lovo od njega možda kaže, ima neki interes, kaže, joj, nadam se da neće da izda. Više on nema šta da izda, on je već sve prodao, mamu bi on svoju prodao za opstanak na vlasti. I to je svima jasno. Pitali ste me za sankcije Rusiji. Ne, pitam vas da se svet menja na Kosovu ili se menja u Ukrajini? Svet se menja, pa dobro, Ukrajina je, počelo je to mnogo pre Ukrajine, ali Ukrajina je svakako ulazak u novu fazu cele te promene globalnih i svjetskih odnosa i ovo definitivno ne može se završiti bez velikog haosa u svetu. To je jasno svima. Što se tiče vojne situacije, ona je već odavno rešena, naravno, ali je pitanje dalje eskalacije krize i, nažalost, ljudskih žrtava koje će se desiti, odnosno koliko su globalne otuđene elite spremne još Ukrajinaca da žrtvuju njihovom uzaludnom, jel te, ovom faktore. Sad zamislite situaciju da je u Ukrajini, kao i u Srbiji, pazite, znači rat odgovara samo elitama. Znate kad će se reše problemi na Balkanu? Kad mi uhapsimo naše, sve, znači u zadnjih 30 godina, koji su se obogatili, koji imaju lovu, koji su bili na vlasti. Kad Hrvati uhapse svoje, muslimani u Bosni uhapse svoje, u Crnoj Gori uhapse svoje, u Makedoniji svoje, na Kosovu uhapse svoje. Znači, kad njih pohapsimo, naši problemi svi se rešavaju. I onda mi možemo sedmo vidimo šta ćemo dalje da radimo. To je kraj tih problema. Njima trebaju sukobi, konflikti, rada, pokoj svoj kriminal. Ja sam mislio, sam ja utopista, ali... A Ukrajini, zamislite da je objavljeno, znači, u Ukrajini koliki političar ima love i da su kod njih objavljeni svi ugovori koji su zaključili. A u Rusiji? A ko bi ratovao? Ko bi ratovao? Pa dobro, evo i u Rusiji. A evo, što da ne? Bilo gde.
Znači, ko bi ratovali? Da li biste vi ratovali kad se objavi da Aleksandar Vučić ima 30 milijardi koje je zaradio readmisijom i primanje migranata, ne znam, način generalštaba 100 miliona i sad... Da li bi Rusi ratovali da znaju da Putin ima negdje pazite, ljubavnicu ubili? Ja bi za Kosovo odmah, pa kak je to vezi ima, da li ima, da li ima ljubavnicu ili nema? Koliko ima ajde vidimo koliko ima njegova čerka i oni tako ajde vidimo koliko ima sumnjate da nema. Ajde vidimo koliko ima imovina, ali ajde vidimo šta je uradio za Rusiju. Šta je bilo u Rusiji pre 20 godina i šta je danas. Aha, pa dobro, daj ti Vučiću 20 godina, pa možda i on ima milijarde. Ali pazite, možda će posle 20 godina napraviti Srbiju poput Rusije. Standarda, ne znači da mi on nadova i kaže imaš 500 evra platu. Druže, kakve su cene u Srbiji? Skupili smo duplo od Španije. Skupili smo ko Nemačka, pa najem ja Nemačku platu. Znači, ne, da se ne šalimo. Kolike su cene u Rusiji? Kakve su cene osnovnih životnih namirnica u Rusiji? Kakve im je nivo zaposlenosti? Kakve je nivo ličnih dohodaka? Kakve su sve promene desile se posle katastrofe sa Jeljcinom? Koliko se Rusija podigla i koliko se izgradila? I koliko su pojačali vojni kapacitet, oni su stvarno stegli kaiš i nisu išli na razvoj možda ekonomije i nekih drugih grana, koliko su uložili u rakete i zato su sad broj jedan u svetu što se tiče oružja. Pokidali su sa oružjem i definitivno sa njima ne može niko više da se nosi i reparira. To je jasno. Vidi se na terenu. Pa vidi se, evo, zovite vi gospodina McGregora. Evo, pukovnik američka vojska, radite samo, sa njim intervju, pa nek vam on objasni. Samo sa Veljom nevoljom da napravim razgovor. Ja ne znam, gde vi to vidite? Vidite u Blicu, tako? Vidite u ne, pa vidim u Harkovskoj oblasti, vidim u Hersonskoj oblasti, vidim... Šta vidite? Vidim na terenu. Pa vidim povlačenje nekih linija prema istoku. dobro vidite, ali što se tiče Ukrajine, odmah vam kažem. Kakva treba bude srpska pozicija? Sigurno ne treba bude kao ova što radi Aleksandar Vučić. Znači da snabdevate Ukrajinu oružjem, da glasate u međunarodnim organizacijama protiv Rusije. Drugo, ako hoćete da budete neutralni... I da ne uvodite sankcije. Taj status neutralnosti, pa ja sam apsolutno protiv sankcija. Iz 101 razloga. Ja sam protiv sankcija. Ne. Vučić bi uveo sankcije, on bi uveo mami i tati sankcije. Nego on gleda kako dostavi živu glavu. Vi mislite zaista da možete da uvedete sankcije Rusiji da to ne bude bez posljedica. Kad bi on znao da bi preživeo te sankcije, on bi ih sutra uveo. Ali zna da i ovdje s druge strane ima ozbiljan problem i ozbiljna batina. Ko će smjeti da se zameni? Od strane Rusa. Mm-hmm. Ima i reakcija naroda, ali ima i reakcija Rusa. Šta mi mislite da Rusi tako tek dozvoljavaju da ih neko zajebe, da izvinete na izrazu? Šta su oni, onako, Indijanci ili poprilično ozbiljno? Vidim, Milo ništa ne fali. Poprilično ozbiljno. Da li Milo zajeba Rusi? Nije. A da li jeste? Daj da vas pitam. Kažu da jeste. Ko kaže? I koga i kako? Pa čak i njegova opozicija, evo Demokratski front, kaže dok su vam Rusi bili dobri. Nemojte, ulazimo u Crnu Goru i u opoziciju, pa ista situacija kao kod nas. Šta se promijenilo? 2 godine, pao Milo, ništa se nije živo promijenilo u Crnoj Gori. Znači oni su sad u fazi ko mi posle 5. oktobra. 20 godina će još da nas leraju i Crnogorci i sve. Pa čovječe, ovaj narod više umoran. Ja imam 30 godina, su mi uništili život. Svoje 41. od 11. godine isti likovi upropastiše život i meni i vama. Doktore. Nadam se da vam ja ne mogu više, pa ne, samo sekundu, ja ne mogu više to da gledam, ne mogu to da trpim. Znači, to moramo da promenimo. Što se tiče, znači, ajde Rusije, nebitno, apsolutno, znači, da završim protiv uvođenja tih sankcija, vaše je legitimno pravo da budete za uvođenje sankcija. Ja nisam rekao da jesam, li, nego kažem da je Vučić protiv. Ali da li mi možemo, ja se ne slažem, da li mi možemo isto da se saglasimo? Da treba da živimo bre u Srbiji, gde svako može izađe i kaže svoje mišljenje. Znači, što vodim ovu emisiju. Ako je pa jeste, ali koja je još televizija? Jedina televizija gde to može, jedina odgovaram vaša emisija. Odgovaram samo za sebe. Znači, ima YouTube kanala, vi imate i televiziju. Znači, na drugom mediju nemate drugu televiziju. To ne možete voditi da kažete ni na medijima u vlastištvu, pod kontrolom režima, ni na medijima pod vlastištvu Amerikanaca, N1, Nova S i... da je opozicija i djela se, jel tako? Ne možete to dodati da pričate. 85%, 90% naroda nije za uvođenje sankcija Rusiji. Kako možete da uvedete sankcije Rusiji? Zato vas valjda majku mu neko treba pitati ovaj narod. Zato vas i zovemo, iako ja treba da sad idem u vazdušnu banju da provetrim svoje moždane vijuge posle ove emisije, ste mi nabacali toliko informacija i sumnji i svega, pogotovo za Velju. O tome ću baš da razmislim. Ja pričam sa prijateljima. Evo, da to kažem. I sad gledaju oni vašu emisiju, ja sam isto ukazivo i sad imao, naravno, onako neko ne sviđa mu se ovaj stav. Dok ne kažem, čekajte ljudi, poslušajte čoveka. Znači, prvo ima hrabrosti da iznese svoj stav, ali drugo, ne nameće nikome stav. I može sa njim da se razgovara. Znači, jedina emisija da je tolerantno može da se iskaže i suprotno mišljenje. Znači, i stvarno, svi krenu da kažu, pa ljudi, ovaj čovjek mi uopšte ne liči na Demokratsku stranku. Znači, šta će on tamo? Ne, šalo na stranu. Kosman Avramović, ovakvo džubre, a dobar čovjek. Ne, šalo na stranu. Nije to tako. Ja mislim da svaka politička stranka, ideologija i opcija ima pravo na svoje postojanje. I da u svakoj sigurno ima ljudi koji su tu iskreno iz ideala. Znači, aj da ne ulazim i ljudi baš iz Demokratske stranke koji su mi govorili svoje negativne neke iskustva. Ali ono što, u ostalom i vi ste svoj neki revolt izjasnili, izlazili s podnošenjem ostavke. Znate šta je tu jedan problem?
imate onu jednu čuvenu prokletu. Ja sam bio nekada član jedne političke stranke. Ja sam to osetio na svojoj koži u toj stranci. Ono što se zove, kaže, ali partijska disciplina, stranački interes. Znači, to moramo da poštujemo. Ali ljudi, gde je tu interes naroda? Kakva partijska disciplina, kakav stranački interes? Šta je tu interes naroda? Zato sam i se zalagao. Ajde i u političkim strankama, ljudi, da se uvede obavezna izjava. Da kaže svako ko je bilo koje funkcije u političkoj stranci. Čovječ, ovo je naš program, od toga ne odstupamo. I onda nema da zbog partijskog interesa neću da napadam ovog ili onog, ili da moram da pravim neprincipijalne koalicije, ili da moram da pričam jedno, da radim drugo. Znači, da nema toga, znači, to bi bilo rešenje problema, pošto su sve organizacije, mi nemamo organizaciju na političkoj sceni Srbije, to je naša tragedija. Zato nema opozicije, imaju pojedinci, ali je jedino rešenje, onda svi pojedinci koji zaista žele, ne samo dobro, ljudi, ne radi se ovde o nekoj imaginarnoj Srbiji, ne radi se imaginarni naš, kao eto, hoću ja pomognem narodu i državi. Pa mi sami ćemo nadrljati, naša deca će nadrljati. Znači, pored znači, osjećaja patriotizma i nekog poriva koji tera i vas i mene da se bavimo ovim čime se bavimo, imamo i lični interes, bre, ostalo, mi smo gotovi, ubismo svoju decu. Ja kažem, mi smo posljednja generacija Srba, ako hitno ne promenimo, imamo još kratak vremenski period, godinu, dve, da nešto uradimo. Jer ja planiram da živim, ako Bog da, još 30-35 godina. Za 30-35 godina nas neće biti sa ovakvim trendovima i ovim pokazateljima. Hvala. Zato moramo da se skupimo, saberemo i da ovo rešimo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.